Poštovani profesori, poštovani doktori nauka, poštovani gosti, poštovani predstavnici medija. Da vam se predstavim, ja sam Gordana Kangarga Mikulić, inicijator i organizator Sabora univerzitetskih profesora i danas je plan da održimo prvi panel za koji moram priznati da mi je ideju dao profesor dr. Ljubomir Grujić, pa na čemu mu ovom prilikom zahvaljujem, a građevinski radovi su moji. Dakle, velika je čast što su danas među nama članovi RAS Akademije i članovi Sabora, pa redom tu su. Učesnici panela iz RAS Akademije, dr. Mirjana Anđelković-Lukić, po novom zakonu doktorka tehničkih nauka, radila je u Vojno-tehničkom institutu i u Tehničkom opitnom centru, objavila 150 stručnih i naučnih radova i više knjiga i monografija iz oblasti eksploziva. Dr. Anđelković-Lukić je angažovana u istraživanju ekoloških problema posle bombardovanja 1999. protivnik prljavih tehnologija i mini hidrocentrala, učesnik Otadžinskog rata 1999. Dr. Dragan Petrović, dvostruki doktor nauka iz oblasti političke geografije i istorije, završio 4 fakulteta, ekonomski fakultet, fakultet političkih nauka, sociologiju i istoriju. Objavio 120 naučnih rada, 40 knjiga sa objavljenom prvom knjigom na temu migrantske krize u Evropi. Dr. Petrović je izuzetan poznavalac ukrajinske krize i geopolitičkih odnosa u svetu, veoma angažovan u društveno-političkom radu na mnoge multidisciplinarne teme, predsjednik pokreta srpskog ujedinjenja. Sa strane Sabora univerzitetskih profesora učesnici su profesor dr. Ljubomir Grujić, doktor tehničkih nauka, bio je profesor na Mašinskom fakultetu u Beogradu, profesor na elektrotehničkim fakultetima u Sjedinjenim Američkim Državama, Južnoj Africi i Francuskoj. Objavio 300 naučnih radova u zbornicima i 21 knjigu na srpskom, francuskom i engleskom jeziku. Dao izuzetan doprinos u teoriji dinamičkih sistema, automatskog upravljanja, neuronskih mreža, ali i opovrgavanju postulata teorije relativiteta. Profesor Grujić je decenijima angažovan na borbi za poštovanje ustavnih i zakonskih okvira funkcionisanja države Srbije i inicijator je i organizator narodne inicijative. I posebna zahvalnost dugujemo doktoru Predragu Mitroviću koji je stigao iz Leskovca, doktoru ekonomskih nauka, sa uspehom završio specijalističke kurseve u Nemačkoj i Kanadi i radio na odgovornim poslovima u našim i stranim bankama, posjeduje znanje posrednika osiguranja Narodne banke i stalan je sudski veštak viših sudova, autor brojnih naučnih radova na konferencijama i stručnim skupovima, dobitnik je priznanja Ruske pravoslavne crkve, srebrna medalja Hrama Hrista Spasitelja, kritičar neoliberalnog ekonomskog modela i učesnik je kao oficir u Otadžinskim ratovima 1991. i 1999. godine. Dr. Mitrović je generalni sekretar RAS Akademije, pa će izlagati i kao član RAS Akademije. Tema današnjeg panela je šta činiti danas u uslovima sveukupne političke i društvene krize. Svakako ću dodati još neku napomenu. Mi se zapravo nalazimo u predvorju agresivne primjene postulata novog svjetskog poretka i u tom kontekstu je razaranje čovjekovog dostojanstva u svim aspektima od biološkog preko društvenog do duhovnog ustrojstva čovjeka. Ovim rušiteljskim zahvatima bogobojnog svjetskog poretka povlađuju čitave državne vlasti i u najbezočnijem obliku gaze naš nacionalni civilizacijski iskorak negovan kroz vekove. Primjer za to su takozvani rodni zakoni. U svom besmislu izopačenosti da danas mnogi građani ove države ne mogu razumjeti takvu sumanutost, misleći da sigurno nisu nešto dobro razumjeli, a upravo je to prostor da nebivalu razvraćenost na tenane razvlače kroz sve pore društva. Pa tu je jatak na srpski jezik, kao da je jezik nije integralan deo narodnog bitisanja definisanog i naukom i ustavom. Ovim zakonom su najsirovije napadnute duše naše dece koje trebaju da kroz obrazovni sistem budu mučena temama koja njihova nevinost nikako ne može bez posljedica prihvatiti i to od voljenih obrazovnih uzora. Nadalje, ovim zakonom su napadnuta i verska prava građana, mešajući se i rušeći vekovne statute gotovo svih verskih denominacija. Takav je i zakon o parničnom postupku, kojem se sve deluje kao da je pisano za neki nastavak Orvelovog romana.
posebno činjenici da su građani ove države podeljeni po materijalnom statusu u ostvarivanju prava pred institucijom suda koji treba garantovati pravednost, i takva agresija na pravosudni sistem nije zabeležena u novijoj istoriji našeg naroda. Neko svakako iz priloženog hoće da se društvo destabilizuje u svim komponentama, znači u moralnom, verskom, pravnom, materijalnom aspektu, a to dalje znači duboki egzistencijalni kolaps jednog naroda. Nemojmo misliti da je slučajno sve što se događa. Jedan od nemalih razloga ove dezorientacije i kompleksnog ataka na srpsko društvo je čudnovata i ne znam otkud razrasla nesposobnost da se posvetimo cilju rešenja objedinjavanju u otporu svemu ovom. Nasuprot toga, prevashodan nam cilj koliko ćemo zasluga dobiti, koje mjesto ćemo zauzeti, prosto iskreno ne znam šta ćemo deliti kad zbog ovih očiglednih napada rezultat budu nemiri pa i raspad države. Zato pokušajmo odgovoriti na pitanje ovog panela bez ikakve funkcionerske aspiracije, nego upravo iz profesionalnog i životnog opsega, u nadi da će zajedničko bavljenje rešenjima posljedica ove razvraćene političke scene proputiti izlaz kojem će svi časni građani Srbije moći dati svoj doprinos u meri svojih snaga, i zato nam je čast da o tome govore akademski građani najvišeg ranga. Usput spomenimo narod pred skupštinom. U preko 330 dana svakodnevnom protestu u 21 čas, koji je našao svoj jedinstven način da se suprotstavlja ovom urušavanju celog srpskog nacionalnog i državnog integriteta. Molim vas također da izlaganje svakog od vas, dragi doktori nauka, budu u okviru 15 minuta, da bi kasnije mogli da vam postavimo i neka pitanja. I na kraju ovog uvoda hvala svima profesorima, doktorima nauka, gostima, medijima, YouTube kanalu Medija Grup 011 i Miroslav Topaloviću, kanalu Danga Info i doktoru Nenadu Škonjeviću, sa porukom: uložimo svaki napor da bi i mi bili dostojni vremena i naših potomaka. Izvolite, eto, doktorko Anđelković Lukić, vi ste kao prvi. Kao prvi. Čuli ste iz moje kratke biografije da sam ja čitav svoj radni vek provela u vojsci. Radila sam na odbrambenoj industriji, znači radila sam na vojnim eksplozivima i imam iz te oblasti dosta zapaženih radova. Još dok sam radila, bilo je bombardovanja naravno 95. godine u Republici Srpskoj, koje je izazvalo strašne posljedice po to tamošnje stanovništvo. Ja sam još tada od 95. godine pa naovamo radila na istraživanju posljedica od NATO bombardovanja na naš narod. Tamo u Republici Srpskoj šta se desilo? Tamo su gađani svi njihovi magacini i sva vojna postrojenja koja su postojala. Tako je gađan i veliki magacin u Hadžićima. Tamo je igrom slučaja bio moj kolega iz Toca, potpukovnik, nije važno da mu pomenem ime, ali on je bio tamo i gledao je kako raketa ulazi u magacin. Posle sam se videla sa mojim kolegom posle par meseci u Beogradu, došao je na kratak dopust i rekao mi je da mora da ostane zato što je dobio rak pluća. Mislim, rak pluća, jel, on je bio pušač, ja sam rekla pa šta se može, i moja sestra u to vreme imala rak pluća. Međutim, kad sam ga videla posle jedno pola godine, vidno oporavljen, on mi je rekao da ima još jedan rak na želucu. Ja sam pitala su metastaze, on je rekao ne, nisu metastaze. To je na iznenađenje naših lekara na VMA jedan nova vrsta raka. Znači, dve vrste raka je imao u svom organizmu. To je bilo vrlo začuđujuće za naše lekare. Ja sam i profesora doktora Čikarića pitala na jednoj konferenciji da li je upoznan sa time. On je rekao da je to vrlo, vrlo retko, ali u Republici Srpskoj, posle tog gađanja Hadžića, mnogi ljudi su imali više vrsta raka na svom telu. O tome je pisao direktor hiruške klinike u Kasindolu, doktor Guzina, koji je vodio čak te svoje pacijente u Brisel da ih prikaže, to je i belosvetskoj, jel da,
konferenciji, o čemu neću da upotrebim ružan izraz, da vide s čime su oni nas gađali. To postojanje te dve, tri vrste raka, to je znak da je korišćena izuzetno prljava tehnologija, prljava municija, ne samo sa osiromašenim uranom, uran-238, već i sa plutonijum. Plutonijum je veštački element i on se dobija kada se vrši prerada u nuklearnim centralama. Dakle, oni su nas gađali sa prljavom tehnologijom, a onda sam zapazila još jedan primer, kada je jedna devojčica koja se igrala neposredno u krateru posle bombardovanja dobila nekrozu prstića. Spremajući se za jedan rad, pronašla u američkoj literaturi vojnoj da oni koriste u svojim raketnim gorivima i u svojim eksplozivima, da bi im povećali energiju, koriste fluorna jedinjenja. Ta fluorna jedinjenja, kada eksplodira takav projektil, oslobađuju ogromnu količinu fluornih radikala koji su izuzetno agresivni i napadaju sve što ima vodu. Znači i biljke, i ljude, i životinje. Kad sam rekla doktoru Stankoviću, koji je tada bio načelnik patologije na VMA, kad sam mu ispričala ovaj slučaj, on je meni rekao: hvala vam, vi ste mi rešili jedan slučaj patologije, baš te devojčice, jer nikako to nije moglo da se podvede pod neku radijacijsku bolest. I tako je to počelo moje istraživanje NATO bombardovanja. Onda sam 99. godine zajedno sa mojim suprugom i sinom, koji bili smo mobilisani svako iz svoje oblasti, ja sam tada radila i mi smo ispitivali šta se dešava, šta nam bacaju. Interesantno je bilo to bacanje tih elektroprovodljivih vlakana, to su takozvana staklena vlakna. Prvu svoju, da kažem, svoju premijeru su imali u Iraku, ali to je bila jedna treća generacija, a ovdje smo imali četvrtu generaciju, tehnološki vrlo unapređenu, proizvod izuzetne sofisticirane tehnologije. To su staklena vlakna koja su presvučena aluminijumom i u njima ima još par desetina raznih drugih metala koji su također vrlo kancerogeni, ali u vrlo malim procentima. Međutim, ja moram da kažem da i ti mali procenti određenih metala mogu da izazovu velike probleme u zdravlju čoveka. I ja sumnjam da je moj suprug podlegao, mislim umro, baš zbog tih vlakana, jer imam podatak da se posle rata mladići, neki 36 mladića koji su čistili metlama, znači vrlo primitivno, ta elektroprovodljiva vlakna, svi su oni posle godinu i po dana umrli. Ja nažalost ne znam od čega su umrli. Dakle, smatram, i to sam uvek isticala, da pored osiromašenog urana koji su nam bacali, koji je radioaktivni metal, pored hemijskog zagađenja koje su nam isto pravili tako što su bacali zapaljive bombe na naše rezervoare, nafte, benzina, monomera vinil hlorida, pravili su nam atmosferu kao da su koristili bojne otrove, a u stvari to jesu bili na neki način bojni otrovi. I rekla sam, dakle, ja smatram da tu postoje tri aspekta bombardovanja po zdravlje ljudi u Srbiji. A to su radioaktivni aspekti osiromašenog urana, hemijski aspekti koji su od piralena, od raznih drugih hemikalija, pravljeni su dioksini u vazduhu. I treći aspekt je ovaj aspekt od tih staklenih vlakana. Tako da smo mi u suštini jedna vrlo zagađena zemlja i mi smo imali 2018. godine na vladi je ustanovljena jedna komisija za ispitivanje zagađenja Srbije od NATO bombardovanja. U tu komisiju, koja se sastojala iz više tela, bilo je koordinaciono telo u kome su se nalazili svi stručni ljudi, znači i tehnolozi, i lekari, i oficiri,
svi oni koji su iza sebe imali dela, znači koji su radili na tome i koji su mogli da budu na neki način oni koji će da usmeravaju dalja ispitivanja, a ispitivanja bi radili naravno ljudi mlađi sa fakulteta, tu bi moglo da ima dosta i doktorata i tako dalje. Međutim, kao što sve biva ovde, to je stopirano na nama nepoznat način, tako da je to ostalo otvoreno. Znači, postoji komisija koja ništa ne radi. I pošto smo mi eto tako prošli kako smo prošli u toku 99. godine, znači naša zemlja i dalje zagađena, piralan je prodro duboko u podzemne vode i imamo i dioksine koji su takođe u zemljištu, a imamo i osiromašeni uran koji se takođe nalazi u zemljištu. Pored toga mi imamo uvoz zagađene industrije. Jedna od tih industrija zagađenih s kojima sam se ja susrela, to je Knauf Insulation u Surdulici, koji taj lepi gradić koji je nekada bio poznat po svom izuzetnom vazduhu, jer on ima tu, susreću se neke ruže vetrova i ima tu mikroklimu koja je izuzetno slična švajcarskoj mikroklimi i tu je podignut 1924. godine jedan od najpoznatijih sanatorijuma. Dakle, mi smo doživjele da ovde, u ovoj našoj Srbiji, kada u tom lepo malom mestu gde je klima bila izuzetna i gde je bio izuzetno zdrav narod, imamo zagađenja od te prljave industrije Nemačke. Nemci inače izvoze svoje prljave industrije u okolne zemlje istočne Evrope. Drugi zagađivač koji nam preti izuzetnom ekološkom katastrofom, to je Rio Tinto. Ako Rio Tinto dođe u zapadnu Srbiju, on će da napravi jednu veliku štetu svima nama, ne samo u zapadnoj Srbiji. U zapadnoj Srbiji imamo izuzetno bogato plodno tle, svaki pedalj zemlje je obrađen. Ljudi se tu bave i etnoturizmom, bave se poljoprivredom, voćarstvom, pčelarstvom, imaju stočarstvo. To je jedan izuzetno vredan i narod koji radi poljoprivredu uglavnom. E sad, u tu izuzetno plodnu zemlju neko hoće da nam uvede izuzetno prljavu tehnologiju koju će da nam donese Rio Tinto, poznat po svojim prljavim metodama, koji ne poštuje ljude oko sebe i koji pravi jednu ogromnu devastaciju tla. Mi smo naravno protiv toga i ekolozi, naše ekološko udruženje je apsolutno protiv toga i mi se borimo na sve moguće načine kako znamo i umemo. Da li to dopire do naše vlade, ja ne znam, ali i naša vlada i oni koji o tome odlučuju trebalo bi da dođu u tu našu rađevinu i da vide kako izgleda to zemljište. Litijum nije samo naš specijalitet, nema ga samo kod nas, ima ga i u Čehoslovačkoj, i u Rumuniji, i u Nemačkoj. Ali niko nije hteo da prihvati taj svetski mastodont da im dođu u zemlju, nego je tu bila Srbija koja je iz ko zna kojih razloga eto prihvatila da Rio Tinto dođe u zapadnu Srbiju. Norveška je Rio Tintu, koja je takođe bogata rudama, Rio Tinto je zabranila da dođe. Rio Tinto je kod njih persona non grata. Oni su ih najurili i izbacili. Isto nešto slično je uradila i Mongolija. Mongolija je kod nje Rio Tinto eksploatiše jedan veliki rudnik bakra i Mongolija je saznala, njena vlada je saznala da neko od vladinih činovnika je korumpiran i da on zastupa Rio Tinto kod svoje vlade. Kad su to saznali, oni su čitavu tu grupu Mongolije, da? Čitavu tu grupu su hapsili i osudili na 3-4 godine, a Rio Tintu su dali doviđenja, šut kartu. Znači, to su stvari koje nam govore da je to jedna izuzetno prljava i opasna rudarska kompanija. Onda imamo primer, recimo u Španiji, baš kod reke Rio Tinto, u napuštenom rudniku. Treba da vidimo kako to izgleda. Pa to je jedna ruina, to je jedna ogromna brazgotina u zemlji koja tu stoji, koja ko zna koliko vekova će proći da bi se vratila u neko prvobitno stanje. S druge strane,
u drugim zemljama, oni čak izazivaju i građanske ratove. U Australiji su porušili aboriđinske pećine da bi došli do nekog svog rudnika, koje su stare 46.000 godine i u kojima su postojali podaci da su tu aboriđini živeli vekovima. Tako da, da, a mi tamo u Rađevini imamo i izuzetne kulturna dobra. Tu postoje grobovi 3000 vojnika koji su poginuli u Prvom svetskom ratu. Oni će sve to da idu i da ruše i da ruiniraju. Onda u blizini je Tršić, onda manastir Tronoša, u blizini je Banja Koviljača, nekih 3-4 km, a od Beograda, Loznica, Beograd je 103 km vazdušnom linijom. Ono što će od zagađenja Rio Tinto da uradi, to je sledeće. Prilikom otkopavanja rudarskih okana izlazit će ogromna prašina, u kojoj se nalaze PM čestice od 10 mikrometara i od 2,5 mikrometara. To su te čestice koje izazivaju velika obolenja i od takvih PM čestica umire u Srbiji godišnje od 6 do 12.000 ljudi. Znači, to su vrlo opasne čestice u kojima će da se nalazi arsen, kobalt, olovo, sve ono što se nalazi tu u toj rudi jadaritu, a u jadaritu ima i arsena za koji gospoda iz Rio Tinta nemaju rešenje. Onda oni će da koriste, dnevno će da iskopavaju 5000 tona rude dnevno, a za to će da koriste od 3,7 do 7 tona eksploziva privrednog. I sad to da zamislite dnevno kada to počne da se ruši, pa to će da osete sva okolna, da kažem, kuće koje su ostale nezauzete, jer on otkupljuje zemlju. Oni prave nezakonite stvari, to je sve što su oni uradili nezakonito. Oni sad to njihovo poljoprivredno zemljište pretvaraju u građevinsku i kupuju ga, a onda prete seljacima, ako ne kupiš po toj ceni koju im oni ponude i njihovi advokati, kaže, ići ćeš u eksproprijaciju. Eksproprijacija, zna se, mnogo nepovoljnija. Onda tu seku šume, sva što se tu dešava, a mi ne znamo, šira javnost u Srbiji ne zna šta se tu dešava. Onda imamo u najavi isto tako Linglong, to je fabrika automobilskih guma u Zrenjaninu. Oni će dnevno da proizvode 3 miliona, ne dnevno, godišnje 3 miliona i 600 komada guma, a za to će dnevno da koriste ogromne količine vode, negde 2 do 3 milijarde litara vode dnevno. To će biti jedna ogromna fabrika koja će da troši velike količine vode i sad se pitam, oni kažu da će da buše bunare, a bunari su povezani, a te podzemne vode su povezane sa Carskom barom, pa se ja pitam, ako oni krenu da koriste te podzemne vode, šta će da se desi sa Carskom barom, da će možda da isuše, a to je jedno lepo prirodno stanište raznih ptica i biljaka. Tako da smo mi okruženi sa svih strana velikim zagađivačima i to naravno u Srbiji pravi loš vazduh. Mi dišemo loš vazduh zahvaljujući nesavesnim tim stranim investitorima. Oni koriste kod nas prljavu tehnologiju, oni ne koriste tehnologiju koju primenjuju u svojim zemljama, jer tamo moraju da imaju i dobre filtere i dobri... Jako strogo se vodi računa o ispustnim vodama i sve. Ovde kod nas su zakoni prilično liberalni i oni tu dolaze. A povrh toga, da kažem još za ovaj Linglong, oni su od države dobili 67 hektara najplodnije zemlje oko Zrenjanina. I to je zemlja A kategorije. Umjesto da su stavili što, pa ajde ako hoće da prave Linglong, sa gumama, mogli su da nađu u Srbiji neko mesto sa posnom zemljom, sa siromašnom zemljom, pa da nađu neki manji gradić u Srbiji, pa ajde tamo, ali ne, oni tamo im se sviđa, sve je ravno, ne moraju mnogo da ulažu i to im je država dala, država im je dala još nekih 530 miliona dinara i naravno finansiraće i zaposlenje radnika.
A posebno što je ta industrija gume isto tako kao rudarska industrija, veoma prljava industrija. Onda tu imamo, znači imamo na severu Linglong, imamo Smederevsku železaru koja isto truje celo Smederevo, ali sigurno da to dolazi i do Beograda, jer Smederevo je blizu, vazdušne struje, ako donose saharski pesak kada padaju kiše, pa imamo crvene fleke po automobilima, onda možete misliti kako iz Smedereva to zagađenje dolazi zahvaljujući vazdušnim strujama koje idu. Tako da smo mi, da, a onda da ne pričamo Majdanpeku i Boru i tom rudniku Čukaru Peki, koji je jedan od najbogatijih rudnika zlata na svetu, koji smo mi prodali njima za 530 miliona dolara, a oni, eno, nama prodaju, i mi tu imamo neki 37% učešća, naša zemlja, a onda oni nama prodaju zlato koje vade. Pa to je naše zlato, to su naši rudnici, mi to radimo, bud zašto prodajemo, i onda to naše bogatstvo kupujemo. Tako da, onda ti Kinezi su vrlo, tako da kažem, neodgovorni. Oni su ispustili ogromnu količinu bakar sulfata u pritoku reke Pek i čitav Pek su zagadili bakar sulfatom, a što je najgore, zagadili su i podzemne vode, tako da ljudi nemaju vodu iz bunara. Onda Kinezi kažu, a ne, mi ćemo vas da obeštetimo. Pa čime će da ih obeštete kad su im uzeli pijaču vodu? Onda tu kada rade eksplozije u Čukaru Peki, da dube te rudnike, onda su isto tako usled ovih seizmičkih potresa zbog korišćenja eksploziva, što će isto da se desi i u Rađevini ako dođu, onda su oni njima isto tako presekli bunare, ljudi nemaju vode, onda im se na kućama javljaju pukotine velike, širine 10 cm, dakle imaju veliku prašinu, prašina pada po usevima, oni ne mogu da se bave poljoprivredom, znači jedan opšti haos. Dakle, ja se zalažem kao ekolog za čistu Srbiju, za čist vazduh, čistu vodu i čisto zemljište, zdravu hranu. U Rađevini bi moglo da se neguje, da se gaji zdrava hrana, oni to već rade. Ja samo hoću jedan primjer da navedem, naravno premijerka je rekla da je to laž. 2010. godine su ljudi od meda, od samo meda zaradili 13 miliona evra. A od Rio Tinta, kao neka ta rudarska renta, Srbija bi zarađivala 7,6 miliona evra, a njihov prihod za jednu godinu bi bio 550 miliona evra. Za 10 godina oni će iz Srbije da iznesu 4 milijarde dolara, a Srbija će za tih 10 godina dobiti 776 miliona dolara, i to ako oni tačno prikažu svoje prihode, u šta ja sumnjam. Tako da je ova borba nas ekologa vrlo značajna i mi da odustajemo od te borbe. Na svakom mjestu, evo ja sam sad u pečatu, mi je izašao intervju svuda, mi govorimo o lošim efektima tih stranih investitora koji dolaze u našu zemlju. Nije potrebno da im ova Srbija poklanja zemljište, plaća radnike i sve to. To bi sve mogla Srbija sama da nađe, umjesto tih sredstava što daje stranom investitoru, mogla bi ona sebi da napravi tu fabrike i da zaposli svoje ljude. Tako da je to jedan veliki problem i ja se nadam da će biti pameti dovoljno u ovoj zemlji da se o tome povede računa. Hvala vam, gospodine, zaista. Hvala. Izvolite. Je li bilo 15 minuta? Odlično. 20 minuta, nemojte se, izvinite, meni je 3 meseca bio Saturn. Oni su se dao 1000 eura. Znači 20 minuta. Tako da, sigurno budite, 21 minut je bio. Lepo, pa dobro. Mi smo ovdje tako rekao, ali bio odlično. Da. Izvolite, doktor Mitroviću, vi ste na redu. Hvala Gordana i hvala na onom lepom predstavljanju, ali ja u najkraćem za sebe rekao da sam osoba koja nije preporučljiva za one sa slabim živcima, kupljenim diplomama i digovim karakterima. I imam hrabrosti da se ne sviđam baš svakom. A kada kažemo
o onome kako mislimo i koliko mislimo i šta radimo i koliko radimo, nam je stvarno dobro. I mi što ne razumemo šta se dešava oko nas. Ili veće dio srpske populacije. Dobar šlagor za moj nastavak priče, ali iz oblasti ekonomije dala mi je moja prethodnica kada je krenula priču vezano za strane investitore. Sticam okolnosti još 2012. godine u prvim svojim nekim naučnim radovima vezanim za ekonomsku forenziku i istraživanja kako to Srbija i njena privreda funkcioniše sa gubitkom u 2012. godini od nekih 68 milijardi dinara, došao sam do frapantnih nekih rezultata istraživanja gde sam uspeo da dokažem da strani investitori iz ove zemlje godišnje isisaju 4,5 milijarde evra. Tako je. I, nažalost, te podatke koje sam izneo potvrdio baš to svi Global Financial Integrity kao najznačajnija svetska institucija koja se bavi sprečavanjem pranja novca i finansiranja terorizma u svijetu. Umesto da dobijem neku nagradu, ja sam dobio krivičnu prijavu i dobio sam opomenu pred otkaz. Posle dve godine suđenja, naravno, dobio sam ih na sudu i nisam imao pravo da se žalim na strane investitore, ali mislim da sam još te 2012. i 2013. godine otvorio tu Pandorinu kutiju u nameri da počnem da dokazujem sve ono što se nama dešava, a mi to očigledno ne razumemo kako se radi. Krajem godine sam posle korone čak i završio svoju bankarsku karijeru s pričom da ćemo ti otpremninu, da ćemo ti kredit, zaposlit ćemo ti decu samo i... I to vam kažem, baš sam ponosan ponekad na sebe, jer nisam, bavići se bankarstvom u ovo doba, na ovom jednom momenta da se reč, ružna reč, progovori vezano za ono što radim. Jer praktično u današnjem svetu kada spomenete bankarski sistem i bankare, odmah vidite vampire i krvopije, što suštinski sistem takav kakav je jest. Ali bez banaka ne može da postoje sistem, ne može da postoje privreda. Ono što bi svakako trebali da znate je da je banka ogledalo privrede. Sve pare, svi poslovi su u privredi i banka. Ono što privreda radi je u banka. Ono što mi radimo je u banka. Naš kapital, naš novac je u banka. Ali onda dođe do zaključka, ako je već sve to tako, u kojim bankama i čijim bankama? Zašto je novac srpskog naroda i privrede u tuđim bankama? 2000. godine, posle pada Miloševića, prvi i najznačajniji poduhvat bio je gašenje četiri velike srpske banke. Nažalost, i posle 20 godina te banke su još uvek žive, ne mogu da ih ubiju, ali one suštinski ne postoje, nisu na tržištu. A ceo bankarski sistem je dat u ruke strancima. Ta igra koja se od 2000. godine nama svakodnevno dešava, imala je svoje pravila. I to mnogo malih, sitnih pravila koje su proizašla iz tri velika pravila. A to su da sve mora biti privatizovano, da se liberalizuje uvoz, izvoz, slobodan protok rada ljudi i kapitala, kako bi to oni lepo rekli. I treći je smanjenje uticaja države, odnosno deregulacija. Šta se nama u stvari desilo 2000-ih, onako iznureni nakon decenije ratovanja, decenije pod sankcijama, NATO agresije,
uništene privrede. Veliki broj naših građana i privrednika oslobođen, po znacima navoda, Miloševića i tog represivnog modela, dobio je sada priliku da posle 10 godina počne da živi, opet po znacima navoda. Pa mu je omogućeno da ode do tih stranih banaka, da podigne kredit, da kupi neku robu, da kupi automobil, da ode na letovanje. Pa mu je omogućeno da uveze iz inostranstva šta god je hteo i šta god mu je padalo na pamet. Ali pravila igre su važila, očigledno, i išla u prilog onima drugima sa strane. Sam novac koji je Srbija i njeni građani dobila od privatizacije društvenih preduzeća i kreditnih linija završio je na sledeći način. Novac kojim smo prodali velika društvena preduzeća i kreditne linije koje smo povukli u Srbiji je izazvao veliki priliv deviza sa strane. Vrednost dinara je počela da raste i nerealno oslikava snagu domaće privrede. Vrednost srpske robe je postala veća, odnosno roba proizvedena u Srbiji bila je skuplja od robe koja je mogla da se uveze i koja je trebala da se plati tim istim devizama iz kreditnih linija ili tih devizama kojima su plaćena društvena preduzeća. Domaći proizvođači više nisu mogli da prodaju robu u obimu koje su prodavali do tad. Smanjivali su obim prodaje. Sa smanjenjem obima prodaje smanjivali su i obim proizvodnje. Sa smanjenjem obima proizvodnje otpuštali su radnike sve do momenta dok ne bi zatvorili svoje preduzeće. Novac iz kreditnih linija koje smo povukli i novac koji smo dobili privatizacijom društvenih preduzeća završio tako što je tim novcem plaćena njihova roba. Nama su ostali naši dugovi i njihova roba, a novac od prodaje društvenih preduzeća i kreditnih linija im je uredno vraćen. U socioekonomskom segmentu došlo je do ozbiljnih poremećaja. Veliki broj nezaposlenih, socijalne tenzije, gubitak nade, nemogućnost, pre svega mladi, da započnu svoj posao, da zasnuju brak, da dobiju decu. I to traje 20 godina. Centralna figura ekonomske delatnosti u nekom ovom ekonomskom svetu je čovjek i njegovo blagostanje. U ovom tuđem, nama nametnutom svetu, centralna figura ekonomske delatnosti je novac i profit. Bez granica, bez mogućnosti kontrole, bez ikakve želje da se oseti mogućnost da li vi u potrazi i želji za novcem i profitom gazite ljudske duše i sve oko sebe uništavate. Cela ova igra nije nova. Ovo što se nama dešava desilo se i velikoj Bizantiji. Svako ko ima prilike savjetujem da pogleda par Bizantije, bizantijsku lekciju, koju očigledno ovaj pravoslavni svet nije naučio u igri sa svojim zapadnim partnerima i prijateljima poznacima.
iako je kroz istoriju dokazano da su pustošili i Svetu Goru i da su iz Vizantije odneli sve najznačajnije spomenike kulture tog vremena i preselili u zapadni svet, Vizantijci su im dozvolili jednom prilikom rečeno da koriste njihove resurse iz prostog razloga što su oni preduzetnički narod, sposobni su da zarade, a samim tim da zarade i za Vizantince. Nisu kao danas resursi bili nafta, zemni gaz i drugi resursi koje sada poznajemo, već je najznačajniji resurs Vizantije toga vremena bio prolaz i naplata prolaza kroz Bosfor i Dardanelu. Prvi korak, pogrešan korak koji je Vizantija učinila, upravo je bio taj davanje na korišćenje prolaza Bosfor i Dardanela svojim zapadnim partnerima. I kako piše, u jednom momentu se u Konstantinopolju pojavilo toliko inostrane robe kakve oči Vizantinaca nikada nisu videli. Opametili su se onog momenta kada su svi ostali bez posla i bez para. Ali je onda već bilo kasno. U globalnim razmerama, sada često puta treba praviti paralelu, pogotovo poslednjih godina. Šta se to nama dešava i kako mi to ne razumemo neke ekonomske teorije koje su decenijama unazad bile potvrđivane i znala se kao u partiji šaha koja figura može da ide u G, koja ide kosu, koja ide pravo, kako je kretanje na šahovskoj tabli. U decembru mesecu 2019. godine, neposredno pred početak korone, javni dug svih zemalja sveta bio je 350 hiljada milijardi dolara. Na pitanje ko u tom svetu kome duguje, niko nije mogao da govori. Ono što se dešava poslednjih dana je da je javni dug svih zemalja sveta porastao za još preko 50.000 milijardi dolara. A ono što je neverovatno u ekonomskoj logici, po tim pravilima o kojima govorim, jer kada se u odnosu robnih i novčanih fondova pojavi destabilizacija, odnosno pojavi veća količina novca u odnosu na robne fondove, neminovno dolazi do inflacije. Mi u svetu danas, kako tvrdi Međunarodni monetarni fond, Svetska banka, ali i sve zemlje sveta koje su članice Međunarodnog monetarnog fonda, imamo inflaciju koja je pod kontrolom i kreće se negde oko 2 do 3%. Nemoguće je, dragi moji prijatelji, da kada povećate količinu novca u opticaju za 20 ili 40%, da nema inflacije. Izgleda da je pojam inflacije zabranjen za promociju poslednje vreme, iako smo mi ovde gotovo svi svesni činjenice da je poskupilo gotovo sve u ovoj zemlji, ali i svetu. Počelo od hrane, počelo od goriva, materijala u građevinarstvu i bitnih elemenata koji mogu biti mera vrednosti. Govorimo o zlatu, govorimo o srebru, plemenitim metalima, ali i aluminijumu i bakru. Nešto tu nije u redu. A nije u redu sledeće. Da bi rešavali problem pada privrednog rasta i ekstremnog broja nezaposlenih u svijetu,
decenijama se posezalo za monetarističkom merom primarne emisije i upumpavanja tog novog novca u novčane tokove, ali pre svega u sektor proizvodnje. Jer kada upumpate novac koji je nepostojeći u sektor proizvodnje, vi na kratko destabilizujete odnos između robnih i novčanih fondova, dolazi do inflacije, ali taj novac koji je uložen za kupovinu parcele, pa onda podizanja objekta, pa kupovine opreme, pa kupovine sirovina, onog momenta kada ta fabrika počne da radi, već ima proizvod koji ima pokriće u novcu. Tako da vremenom dolazi do uspostavljanja ponovne ravnoteže između robnih i novčanih fondova samo na jednom višem nivou. A sada, očito, postoje određene mere gde svi oni koji imaju privilegiju štampanja novca, a to svakako nije Srbija, jer je 2012. godine zakon o Narodnoj banci promenjen član 8, gde je onemogućena takozvana sekundarna emisija hartija od vrednosti, odnosno mogućnost da se država, privreda i građani zadužuju kod sopstvene Narodne banke, nego smo upućeni na kreditiranje i svaki vid finansijskog zaduženja od prvoklasnih evropskih institucija. Ali zamislite, privilegiju štampanja novca imaju Federalne rezerve Sjedinjenih Američkih Država, Centralna banka Evropske unije, Centralna banka Republike Kine, Japan i neke svetske sile. A mi smo u obavezi da kad god nedostaje para, zatražimo pozajmicu sa strane. A da bismo zatražili pozajmicu sa strane i da bismo mogli da funkcionišemo, živimo i da naša privreda raste i razvija se, kao i svaki dobronamerni korisnik kredita, u obavezi je da založi nešto od imovine, nepokretnosti ili resursa koje ima. I pogledajte tu igru danas, gde mi zarad nepostojećih para koje se zadužujemo, onog momenta, pošto su one štampane i nemaju pokriće u novcu, kada potpišemo ugovor o kreditu, tek tad materializujemo taj nepostojeći novac i taj novac koji do sad nije postojao dobija pokriće u hartijama od vrednosti koje je potpisala država, koje smo mi potpisali kada smo uzeli kredit u banci i stavili hipoteku, tek tad postaje novac u pravnom smislu reči. I mi u celoj ovoj priči već izvesno vreme zalažemo svoje resurse, zemljište, vazduh, vodu, za nešto što neko ima kao privilegiju, a to je da štampa novac u meri u kojoj on smatra i misli da je potrebno zarad činjenice njihovih interesa i sprovođenje njihovih globalističkih ideja u nameri osvajanja resursa, pre svega malih i zemalja u razvoju. Ja nikad neću dobiti Nobelovu nagradu. Ja nikad neću dobiti ni titulu redovnog profesora na nekom od ekonomskih fakulteta u ovoj zemlji. Upravo iz ovog razloga što govorim sve ovo, kao što sam i dobio otkaz u banci, kao što sam imao problema na sudu, ali u svim nekim mojim bitkama ja sam ponosan jer sam svestan činjenice da sam govorio istinu, upozoravao moj narod na posljedice koje mogu da imaju zbog neznanja, nepoverenja i ponosan sam na sve što sam dozvolio. Danas mi živimo očito u dnevniku 2 RTS-a ili Pinka sa svim onim reality zvezdama i sa licima koje u najmanju ruku mogu da nazovem lažovima, jer plasman
tolike količine laži i obma nema za cilj da iko od nas poveruje u njih. Sve ono što se iznosi kao laž danas ima za cilj da niko, nikome i ni u šta više ne veruje. I u jednom takvom sistemu i u jednom takvom mraku ludila Srbi se očito ne snalaze na pravi način. Biće mi drago da jednog dana ove reči svih nas prisutnih ovde budu nešto što je možda malo pokrenulo sve ove aktivnosti u nekom drugom pravcu. I da taj autobus ili kako god da ga nazovemo koji je krenuo u provaliju bez kočnica zaustavimo bez obzira na vozača. Jer taj vozač je danas Vučić, onog dana bio neko drugi, sutra možda bude neko treći, ali taj autobus očito ako se nešto ne promeni odlazi u provaliju sa svim putnicima koji su u njemu. I uistinu je krajnje vreme da malo dođemo sebi i da uz dužno poštovanje svih drugih oblasti i svih drugih sistema, počev od pravnog, počev od celog društvenog sistema, društvene nadgradnje, cele naše istorije, primat damo ekonomiju u ovo vreme iz prostog razloga što je očito nešto što je rađeno decenijama unazad gde su se vodili ratovi pod znacima navoda konvencionalno tipa zamenjeno možda gorim ratom, a to je ovaj nevidljivi rat vezan za osvajanje resursa malih naroda na jedan prepredan način putem novca i ekonomije koje očigledno mali ne razumije. Rolando Kennedy Lajman. Hvala da ste li Petrović, vi ste na redu. Hvala. Hvala svima, veliko mi zadovoljstvo ovde. Pa evo vidite, sa svime se slažem što su rekli moje i kolege, ali kažem vam, ja živim u ovom sistemu, ali nekako gde god sam došao, uvek vi morate da ostanete to, razumete? Znači vi morate da naterate svojom kvalitetnom dinom, morate da imate kreaciju. Ja u svakoj naučnoj instituciji u kojoj sam radio, ja bi sam uvijek bio opozicija i antiglobalista, to je najudeljenija tačka. Sam obično objavljivo sam koliko svih ostali 30 zajedno. I završio je to, tako da oni ne mogu, a da vas ne respektuju. I moja produktivnost je radi, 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 ne okreći se na sudije i rezultat će doći. A ako volite to što radite, neće izostati. Ja ću da dam šlagor da se nadovežem na uvažene koleginice i kolege koji su pre mene izlagali i da pokušamo da ponudimo izlaz, jer je život kratak. Kada je Crvena zvezda igrala u finalu Kupa UEFA sa desetkovanim timom posle Džajića, kada je igrala u šestom kolu, svi su bili opijeni, ali Branko Stanković rekao, ako danas ne pobedite, nećete biti zapamćeni. Znači, morate da shvatite da uvek morate da date maksimum, jer život ide za 10-15 godina, bit ćemo u penziji, bit će sasvim druga situacija. Dakle, evo što ja sam mogu da kažem u ovoj, već koliko je minuta, pošto sam dobio sad, da su 3 meseca, jer kupio sam i promočio i sad koji je, evo ovako, kakva je naša pozicija u 2 minute i onda dalje da idemo iza. Znači, naša pozicija nije slučajno ovakva, ona je posljedica predominacije onih centara moći koji nam nisu naklonjeni i krize vlasti ovde, što naravno ne znači da ne postoje i snage u svetu koje su nam više naklonjene i ovde kvalitetni, samo mi nismo to dovoljno koristili. Znači, treba da prekomponujemo se, da se resetujemo. Ako se nastavi ovako, kao u prethodnih 20 godina, mi ćemo nastavljati, što su moji uvaženi prethodnici vrlo lepo naveli, da se rasprodaje ono što imamo, smanjuje se broj stanovništva, to nemojte da imate nikakve iluzije da je slučajno,
To je posljedica pogrešnog ekonomsko-socijalnog modela. Nas umre svake godine 40, sad u vreme korone i koja hiljada više nego što se rodi. Dva puta po toliko ode u najboljih godina u inostranstvo. Slučajno ili ne, imamo readmisiju od 2003-2004. Ubacuju nam Rome u zemlju, o tome se najmanje priča. Da ne objašnjavam kako, oni su Slovenije, Hrvatske, Makedonije, ovde je to potpisano ranije. Vlasti su marionete, njih interesuje njihov lični uspeh i promocija, što ako oni nemaju talenta, ne vole da rade, uđu u politiku i dobiju mogućnosti. Mi moramo, dakle, da vratimo stvari na nadmetanje ideja. Dakle, ako se ovako nastavi, mi imamo, dakle, depopulaciju, gubitak teritorije, sad sam bio u Republici Srpskoj, na vrlo jako skupu vlade tamo, gde su oni naveli da se anglosaksonski zakonodavstvo primenjuje, dakle, presedan, onda imate ubacivanje međunarodnog prava koje je jače od domaćeg, onda imate Ustavni sud gde imate tri stranca, a sad žele da ubace i manjine, dakle, aj neko da je nešto protiv Roma, ali bukvalno umesto tri stranca imate slučaj Sejdić, imate tri naroda, Hrvati i Srbi zajedno glasaju protiv bošnjačkog predloga, ali imaju, to je četiri, ali ima pet, jer imaju tri stranca. Tri stranci sad napuštaju, oni žele da ubace. I to su finte. Da. I vi kao u košarci, kada ono dođe igrač, najjače akademici su bili tu, Vitomir Popović, akademik prava, Saša Karan, generalni sekretar vlade, i oni sa ogromnim kapacitetima, zajedno sa Dodikom, imaju i podršku opozicije. Dakle, u Republici Srpskoj imate narod, imate elitu, imate medije, imate političare kao kasko, imate vlast. I to je dosta povezano. Nema uskog grla. Ako nas već između naroda i elite postoji jedan jaz, jer ljudi gledaju svoje interese, što ne bi predavao na pet fakulteta i uzeo još pet dnevnica, razumete, kapirate, i onda on živi u nekom sasvim drugom svetu, mediji su blokirani, oni izađu, evo sad ministarstvo izađe energetike i kaže fenomenalnu stvar, kako će davati 50% za čitavu zamenu drvenarije u zemlji, kako za kuće i za privatna lica, plus za izolaciju. Međutim, u praksi od toga neće biti ništa. Neće se realizovati, dobit će određene firme koje su njima bliske i skok je građevinskog materijala 50%, ovo se potire, nekoliko njihovih ljudi firmi će biti, to će prikazati mediji. I tu je akcenat na medijima. Da mediji mogu da vrate ovo i da postave Zorane Mihajlović, razumete, znači oni rade šta hoće i ljudi nemaju uvida. Nemaju uvida. Znate, nemaju uvida šta se dešava. E sad, šta se može uraditi? Znači, prvo, što je veoma bitno, jednostavno, ajmo da kažem, pragmatski u ekonomiju, tri minute. Na delu je neoliberalni ekonomski model. Neoliberalni ekonomski model je jedan od dva, najmanje dva regularna u svetu. Ali on je loš za široke narodne mase, i za državu, a dobar je za otuđenu elitu i za strance. Pošto je demokratija u pitanju, nas je više koji smo potočeni i bi mi njih lako borili. Ali, mi nemamo naše stranke koje igraju za nas, zato je kao šibica, ne, mi nemamo našu šibicu. Nemamo političku organizaciju koja zastupa naše interese, jer se smenjuju zapravo na političkoj sceni bivši žuti, da se tako izrazim, znači koji su isto pristalice neoliberalne ekonomije, koji su isto vladali sa istim podrškom centara moći, antističko-soroševskoj, globalističkih, koji stoje iza toga, kojega je naveo jednu ključnu stvar pri kraju od mnogo važnih stvari, a to je da imamo centralnu banku koja je kastrirana. Mi nemamo pravo da dajemo dugoročne pozajmice državi Srbiji od Narodne banke. Recimo, date na 30 godina. 30 godina date 5 milijardi u dinarima. I onda oni to vrate, jedan deo pojede inflacija, a ovo zašto bi se mi zadruživali od stranih banaka i tako dalje. Dakle, mi smo kastrirani. Da li narod o tome zna? Kad ste zadnji put gledali na televiziji, gledali ste Savezno izvršno veće 80-ih, duel dvoje ekonomista da pričaju, to je zabranjena tema. I onda se podpiraju druge stvari, blokiraju medije i tako da. Dakle, prva veoma važna stvar jeste da se finansijski sistem sredi. Mi imamo 90% bankarskog sektora u poslovnim bankama u stranim rukama.
I koje ga je naveo? Ja se samo dopunjavam. Četiri velike banke, IBS banka, Beobanka, Kredinka banka i Jugobanka, koje su prodate, to je artiljerijska priprema. Razumete? Znači, ostali ste bez avijacije, ostali ste bez artiljerije, vi ne možete da vodite rad. Mi moramo, ali kako sad? Kako? Kako? Oni su sad prodali i Čačansku banku pre 2,5 godine, Turskom konsorcijumu, prodali su ovaj komercijalnu banku. Znači, kako sad da se izbavimo, propali smo dolar? Šta može da se radi u ovoj situaciji? Prvo, mora da se kratkoročno, ne znam, to je jedna od mera, ne kažem da su jedine mere, ali to su neke mere koje bi bile za izbav, da se formira kreditna banka. Znači, kreditna banka je bila substitut, odakle bi se dobila i emisiju novca kontrolisanu od centralne banke, a ona bi bila vrlo bitna, dakle, kreditna banka. Drugo, mnogo važnije, dokapitalizacija domaćeg bankarskog sektora. Imamo AID banku u vlasnici, u vlasništvu tajkuna Kostića, nema veze, ima nešto banaka, vrlo slabih, sad treba to da se dokapitalizuje. Naravno, ako smo mi posle 9 godina vladavine Aleksandra Vučića prodali Čačansku banku i mnogo važnije komercijalnu banku, mi smo se udaljili odatle, to me niko ne govori. Ali, ovo treba uraditi. Šta može da se uradi za 24 časa? Centralna banka je jedna važna tvrđava. Centralna banka sprovodi pogrešne ekonomske mere. Poslušajte profesora Komazica, treba slušati u najvećih giganata, ipak je on u toj oblasti. Ali ja sad ponavljam neke njegove stvari u tri rečenice. Dakle, moraju da se smanje referentne kamatne stope centralne banke. To se svi slažemo i Dragaš o tome priča i tako dalje. Zato su one bitne? Zato što ta lestvica referentne kamatne stope se određuje za poslovne banke. Kako? Ako je ona visoka, tri puta veća od inflacije, koja je namerno. Jer pazite, o čemu se radi? Mi imamo pogrešan ekonomski model i mi imamo sad jedan ćili i vrlo ružnu sobu. I mi onda prikrivamo ružne rupe. Oni sa tim ćilimom pokrivaju da nema da je jak kurs, da je stabilan i da mogu da se vraćaju krediti strancima. Ali njih ne interesuje toliko ekspanzivan razvoj i puna zaposlenost. To su parametri ekonomije, to se zove Okunova kriva, pa se zove Philipsova kriva. Jednostavno vi onda birate u nekim stvarima. Philipsova kriva znači ako bi se povećalo za određeni faktor, ne znam, sad da se ne raspunjevam, zaposlenost i razvoj, jeste da će skočiti inflacija, ali ona neće biti adekvatna. Ja bih se složio da nama nije potrebna ni inflacija, kao pubertetovija koji raste, ali ima babuljice. Ali bolje da raste, pa bubuljice će prestati. Znači, mi jednostavno imamo jednu strašnu situaciju da nama se smanjuje demografska supstanca, odlaze nam ljudi zbog manje zaposlenosti, kako oni prikazuju zaposlenost, smanjuje nam se broj. Što mislite ovih 400-500 hiljada što su ljudi umrli u ovih 9 godina? A što mislite da se još toliko ljudi rodilo? A što mislite ovih 700-800 hiljada što je pobeglo u inostranstvo? A oni kažu smanjuje se zaposlenost, s nama se smanjuju ljudi, znate. Prema tome, jednostavno to je važno. Dakle, centralna banka da se smanji referentna kamatna stopa, to je veoma bitno i da se poslovni bankarski sektor ojača 30, 40, 50% da budu srpske banke i ne sad kao 10 do 15%. To je premalo. Sljedeći faktor, ima oko 10 milijardi evra sigurnosti koji se drže u stranim bankama, kao garancija strancima će se vraćaju krediti. Uloži ih u obrt kapitala negde. A ne da mi kao narkoman pozajmljujemo nova sredstva na svetskoj berzi i zadužujemo se, a ovo da se ne obraće. I treći faktor, po analizi profesora Komazeca, a i po parametrima Evropske unije, pa i Kine, mi imamo oko nekoliko puta, Komazec kaže 4 puta, manju količinu novca u opticaju u odnosu na onako male parametre društvenog bruto proizvoda. Znači, to bi moglo da se poveća. Ali sad idemo na neke druge nesporne stvari. Mi jednostavno trebamo da, kad imamo već ovakvu jednu situaciju, precenjen je dinar. I to pogoduje uvozu, destimuliše izvoz i stimuliše recesiju. Pošto je ovo jedna privreda kao jedna bolnica. Znači, jako, ja znam, oni imaju druge argumente, da mi ako bismo podigli pravi dinar, da bismo onda imali druge negativne efekte. I to je tačno. Kao jedan bolestan čovjek, ako uzima neke lekove, njemu izlaze druge stvari. Ali mislim da je ovo dobro za većinu stanovništva. I onda mora da se izađe i da se kaže, ljudi, ako mi povećamo punu zaposlenost na maksimum, ako podignemo privredni rast, imat ćemo neke negativne efekte u odnosu na sadašnje stanje. Ali to će više pogoditi bogataše,
I to će više pogoditi strance, a manje će, a pomoći će stanovništvu. I onda će ljudi glasati za to. I to je demokratija. I oni ne dozvoljavaju upravo te stvari. Ono što je jako važno ovde, treba da se oporezuju bogati dodati. Koja je njihova teorija? Neko proizvodi 5 miliona evra. Pa kao slobode poreza, on potkupi političare, kupi medije i tako dalje i ne plaća adekvatan porez. I on je moćnik. Pa onda da, slika se, da nekom 1000 evra nekoj bolesnoj bebi i dobije Grand Prix. To mi nećemo. Mi hoćemo socijalne mere za koje se zna i u socijalnoj politici i ekonomiji. A to znači, prijatelju, ako ti zarađuješ 100.000 evra, tu imaš na to 10%. Na oni sledećih 500.000 imaš 15%. Znači, to je rastuće oporezivanje. Da li je normalno da jedno dete u školi, a da više nema tih škola, oni imaju svoje škole, ima brodogradilište i aerodrome, a drugo nema šta da jede. Razumete? Znači, a pošto je demokratija većine, većina ljudi bi trebalo da podigne ruku i da kažu hoćemo neokinzijanski model. To je humanija slika što kaže kolega. Mislim da ja isto govorim u toj kolega, samo govorim malo više rešenja i malo govorim ipak neke stvari, nadograđujem se na ovo. I verujte, i Komazec, i Jovan Dušanić, i Dragaš, i većina, mi bi se složili oko 90% stvari. 90% stvari bi se složili da je ovaj neoliberalni model, to je super hik iz Alan Forda koji otima od siromašnih i nevidljivom rukom daje bogatima. I sve što izlazi iz toga jeste jedno latinoameričko društvo. A kod nas je dodatan problem da tu akumulaciju stiču ljudi kao taj Kokeza koji ima takav mentalni sklop. Evo, ne može da mi ne padne na pamet, čovjek koji je verovatno nezasluženo predsednik svih tih tela i kaže ne da je koliko 600 ili 60 miliona evra ne znam šta uzeo, je li? Pa, vi da možda uzmete 6 evra. On je u jednom trenutku poželao bukvalno da zaigra za reprezentaciju Srbije na takmičenju za svetsko prvenstvo. Izvinite, koji je to mentalni sklop ljudi? Pa to su ljudi koji se ubijaju i tako dalje. Ovo, znači, potrebno je samo da svako radi svoj posao. Ne mogu ljudi, što je rekao kolega na početku, skupljenim diplomama, jednostavno je tako, socijalizam nije da glupi vladaju i da kradu. Nego je socijalizam da se pomogne ljudima koji imaju ispod prosečne prihode, da imaju neki standard. Ali to ne znači da sad neko koji ne može, ja kad sam, evo, kad sam došao četiri fakulteta, u isto vreme svuda sam bio ponajbolji. I na oboje postdiplomski, i na oba doktorata, i sada ne idemo, imam 40 knjiga i tako dalje. Jednostavno, nekom ide nešto, ide, drugom ne ide. Ja to radim što radim. I sad ne možete vi nekoga koji jedva tamo piše, on ne svešćuje se, priprema puškice, razumete, ja sam jednom danu na tri fakulteta polago ispite u isto vreme. Mislim, to kažem realno, stvarno ono, pitate i on kaže svaka čast, ne možete ti ništa. Ali da li ovakvi ljudi bi trebalo da se negde koriste, a ne da budemo zaparoženi negde? Dakle, socijalizam nije negativna selekcija. To se brka. Oni imaju negativnu selekciju i onda u isto vreme kradu. I, znači ovako, dakle, što se tiče Kosova i Metohije, to je veoma važno. Šta su upropastili? Vrlo brzo. Znači, ti, ako si patriota, a nisi, ti govoriš o razgraničenju. To je legitimno. Jedna od opcija. Ali zašto si prijatelj, govorim o Aleksandru Vučiću, zašto si onda dao bezbedonosni sistem sebe? Evo, mi koji odlazimo na sever, znamo kako to izgleda, taj vrh gore ovakav, ćošak, trougao, to je reka Ibar, to je poslednji beder, to nikada nije pripadalo Kosovo. I tu žive Srbi. Svi, koje poslali Zvečan zubi potom Kosovska Mitrovica. I šta je on uradio? Vi kad to držite, i automatski oni ne mogu da razviju državnu svuda. I vi imate, sve vlade su imale do Vučića, sledeću strategiju. Sever je deo Srbije, u svakom smislu. Deo države Srbije. A ovo drugo ne kontrolišemo semen klava, ali ne priznajem. Znači, ne mogu da uđu u olimpijski komitet, ne mogu da uđu i tako dalje. Šta je on uradio? On je razoružao ljudi sever. Razumete? Da, mislim, koja je vojna u lice, evo, Ćoša, pukovnik, ti pregovaraš, ali oni drža oružje. Ako neko napravi, razumete, znači, ne možeš ti da pregovaraš, kako, šta to znači razoružao? To znači da je bilo 1000 ljudi na severu. To je bila pogodba. Koštunicini vlada i drugi, oni su razvijali UČK i legalizovali vojne jugu. Mi smo dobili 1000 ljudi da je civilna zaštita. 1000 ljudi u Kosovu, Mitrovici, Zvečano, Zubin, pa imali su određene naoružanje, zadužili kao teritorijalna odbrana.
Drugo, naša policija nije nosila šiptarske uniforme. Ja vam to tvrdim, koji sam tamo odlazio u kontinuitetu. Znači, policija 2008. 2009. pa i posle toga je nosila uniforme i pripadala je kosovskoj teritoriji, bili su Srbi. On je potpisao briselski sporazum, te naša policija, odgovorno tvrdim ovo, nosi šiptarske uniforme. To znam, sam išao dole. Znači, naši ljudi na severu nose plavo-žute uniforme, ovde kosovska oznaka, piše Kosova i psuju majku, izvinite na izrazu, prištinskoj vlasti, ali su na terenu Beograda to. To je istina. E sad, šta to znači u praksi? Vi ćete reći, njima je šef na severu Srbin, ali zamenik je po briselskom sporazumu Albanac. I još nešto, oni su direktno podređeni ministarstvu unutrašnjih poslova Prištine. Kad su hapsili Marka Đurića da pokažu mišiće, ranije nisu mogli da pređu most. I ti ljudi su mirno spavali, da imate most. A to je posebna priča, završit ću sa time. Oni su hapsili Marka Đurića da pokažu da oni se šetaju u sever kao u švajcarski sir. I kako ti ljudi spavaju, ne spavaju mirno, podmeću im eksplozive, tuku ih, ima incidenti i tako dalje. I o tome se ne govori ovde, jer su oni uzeli kriminalce dole da uteruju strah ljudima koji su bliski Srpskoj naprednoj stranci i svi mediji su blokirani. Ali samo da kažem za most. Most je bio miran san. Most nije manji i reka Ibar kao na Savi. Jeste da je to plitko, ali veliko. I most je bio prekriven šutom, znači veliki širok most kao onaj železnički, prekriven šutom. Znači, otpad, svoje vrste, krti automobila, velike kocki, vožđurija, sve tu, ne može niko da prođe, nego jedva jedan pešak. I stajali su francuska žandarmerija i naša policija i sa jedne, sa njihova šiptarska stajala i dežurni su bili na mostu u Mandici. Kada bi oni krenuli da preko mosta, pa ne može da pređe taj most, koliko tu ima, koliko ima 200 metara, koliko njemu treba vremena kroz taj šut da je pređe jedan pešak, ovi dignu uzbunu, svi se dignu i nema obrana. Vučić je dao, i to Angele Merkel, da se potpuno skine šut sa mosta, pa su napravili park, je li tako? Pa su onda, da bi nas zamajavali, napravili neki zidić od 80, ovaj javni, pa su oni krenuli, sve pre, vidite, kod Aleksandra Vučića je sledeća stvar, to je kao ovo čak. Nije bitno kako je stanje na terenu, bitno je šta kažu mediji. Znači, ako to neće niko da vidi, to ne postoje. Ali ja vam kažem realno kako jeste. I zato oni mogu, i kako ćeš ti sada da trguješ? I šta radi Šiptari? Šiptari kaže ovako, mi smo od Vučića dobili sve, samo nismo dobili priznanje, čak i za sebe. Ajmo mi da gođemo to u praksi. Znači, da, maltretiramo ove ljude, ubili su Olivera Ivanovića i ostalo. Razneli su eksplozivom sedište Marka Jašića i Saviša Ricića, to je oruženje osoblje i tako. Znači, to je jedna vrsta terorizma. Izboli su nožem 17-godišnje Mišovića, čim su pustili most od dva šiptara da pripale, izbodu ga nožem i odnu tamo, ovi nisu, i da vam ne pričam sve. Naravno, njih je baš briga, treba bi dovesti te ljude. Te ljude i Vučića da se suoči sa time. Naravno, oni kontrolišu medije. I o tim stvari, evo gledajte, znači prva stvar, ako mi želimo da se vratimo u igru, hitno, evo sad da nije izdajnička vlast ovo, telefonirajte 1000 ljudi koji su bili u civilnoj zaštiti. Odmah da se povežu u telefonima i da se neko vrste oruđa, ašovi, pijuci, bodeži, vatrogasci, svaka dobra volja da su ljudi povezani. Onda dole da se dežura. Naša policija, ja, znači, što jedan lud uradi, ne može lako da se popravi, ali nije izgubljeno. Tako da smo mi, znači, tu da se vrati stvari. Kad šiptari, vi, izvinjam se šiptari, oni se zovu šiptari, ne, šiptarija, mislim, tako se zove. Ovo, oni, dakle, kad oni vide da sa druge strane ima otpora, evo, zna pukovnik Đošić, 99. kad se povukla vojska, Oliver Ivanović kao karate majstor sa karate školom, ljudi su došli fizički, jel tako? Nema ti mora bez elementa sile, možda pričaš do sutra, on će ovo da trguje, on će da... Što si pustio ovo? Što si dao bezbedonosni sistem? Zašto si to uradio? Razumete? I sad treba da se vadimo. Što si dao Komercijalnu banku? Što si dao Čačansku banku? Dakle, vrlo konkretne stvari, pa onda dođemo do ekologije. Dakle, ovde se stvari mogu podstica i trudnicama za decu. Oni uvode neke zakonska rešenja koja sigurno nisu u tom pravcu da ne obrazložemo, a već imamo tu sunove. Dakle, vrlo konkretne mere i osloboditi medije. Evo, ovo samo da čuju ljudi. Ili da kažu, jesam ja klevetnik? Ako sam ja klevetnik, gospodo, i odlazim tamo godinama, ja sam, onda mene treba osuditi. Ja sam ovde naveo da je, dolazim,
Bajkada tamo, naveo sam vam kako je bila policija, naveo sam vam civilnu zaštitu, naveo sam vam stvari i vi sad treba da vidite ako sam klevetnik, onda ja mogu da odgovaram. Nažalost, ja klevetnik nisam. I ovo su poražavajuće stvari. One nisu potpuno izgubljene. Jer, ali, moramo, dakle, da sedemo i da vidimo šta dalje. Dakle, jake mere se mogu donesti, vrlo brzo, u roku od 48 časova, vi znate, oni su prešli energetski sistem i sa time ću završiti. Naravno, uzeli su, samo oni prave veliku Albaniju. A Amerikanci šta rade? Znate, Amerikanci kažu ekvivalent, kaže, sada da oni se ne ujedine sa Albanijom, a mi da, čekaj bre, pa koga si ti našao? Pa to znači, ti meni da uzmeš glavu, razumete? Znači, mislim, to je prosto jedan način razmišljanja na koji smo mi dovedeni. Vratite se u vreme Vojislava Koštunice, bez obzira ko misli o njemu, i onu platformu koju smo imali tada, kada ni izbori za Rusije i Kina nisu bile tako jake. I sad pogledajte ovo, dakle, oni su svesno, znači, oni su lobisti, igrači, oni su žrtvovali jedan deo, znači kako to ide, oni dižu ruke u američkoj ambasadi. Aukcija, ko će ovo da da? Evo ja ću da dam ovo. Ti nećeš da daš, onda ti, ajde, ćemo mi to da dozvolimo. Ćemo mi to da dozvolimo. I ovde bi moralo, lako, izlaz u tri rečenice, da se skupe ljudi, čitava igra je da postoje bivši žuti, koji su kompromitovani, pristalici istog modela, i nalaze se u fiokama, dakle, krali su, imaju odgovornost, više struku i tako dalje. Ti ljudi su statisti nevoljni. Dakle, oni su, ja ne verujem da Đilas i ekipa vole da se tu maltretiraju, da ne ide na Havaje, da ne živi svoj život. Nego su naterani. Zašto? Seljaci drže male miševe da ne dođu veliki pacovi. Da ne bi došla prava opozicija, ti moraš da imaš ljude. Prema tome, skupiti ljude iz različitih oblasti. Kusturica može, Boris Novogurski, ti i ja, ljudi koji nisu bili na vlasti, nisu u krvi, imaju neku kompetentnost i napravi se tim i izađemo na crtu Aleksandru Vučiću. Ja nisam u životu da patio prekršaj, a sa kriminalcima se ne pozdravim. Evo, ozbiljno. Znači, jednostavno da sednemo i da se pogledamo i onda da imamo jedan prvi ozbiljan razgovor u zadnjih 10 godina. I da vidimo, ako smo mi klevetnici, uključujući Mlađu Đorđevića, koji tvrdi da je predat energetski sistem, Valač, a gospodin Vučić u pravu, da mi budemo procesuirani. Nažalost, mi smo nažalost u pravu. Zemlja ide sunovratno dole i mi treba da sednemo i da imamo demokratski sistem. Dakle, i posljednje što ću reći, moramo da se čuvamo ekstremizma. Da bi nas etik, vidite, jer radim u institutu sa koleginicama i kolegama, neki vole NATO, neki ovo, neko ono, dobar dan, kako ste, nije to slučajno, velika uglađenost. Ali ako iznesete činjenice i ne tučemo se, nema incidenata. Dakle, njima je jedna od zadnjih karata da te proglase da si ekstremista. A sa ekstremistom se ne razgovara. A oni ne bi razgovarali, nemaju argumente. I zato su nama i poželjniji ljudi koji su malo i zamotani, suvoparni, samo da ne mogu da nas prišiju ekstremistima. Eto, tako da, treba da budemo kulturni, treba da budemo u formi veći evropejci od njih, to nije teško s obzirom s kim imamo posao. Ali, gospodo, možemo da uđemo na temu. I na te teme da se suočimo i to bi im bio kraj. Hvala najviše. Izvolite, profesor Petrović. Dragi sugrađani i sugrađanke, državljanke i državljani Republike Srbije, ja želim da se zahvalim gospođi Gordani Kangergi Mikulić na prihvatanju te ideje i moram da je ispravim javno, jer ja nisam odredio temu, to je njena zasluga što je ovako dobro odredila temu. Ali ideje pokreću sve. Ja se zahvaljujem prethodnicima što su veoma stručno, kompetentno, ubedljivo, izvanredno dokumentovano, snažno nama otkrivali suštu istinu iz oblasti za koje su oni eksperti. Ja sam, pošto daleko sam od tih oblasti,
više nego zaprepašen, iako pratim toliko, ali vidim u celini jedno srozavanje u bezdan u svakom pogledu. Ali, znate, moramo pogledati jednu istinu. Srpski narod je kroz 8 generacija, 4 kolena, učen, vaspitavan, da nema svoju državu od 1918. godine. Njegova država, samostalna, nezavisna, slobodna, na vrhu sveta, priznata, pobednička, sa najvećim žrtvama, a da nije bilo toga, bili bismo danas preko 60 miliona. Ta država je ukinuta bez narodne saglasnosti. Bez narodne saglasnosti znači bez referenduma. I to se nastavilo dalje. To je stvorilo plodno tlo za rušenje te države. Za rušenje te države u toku Drugog svetskog rata, kad je zemlja bila pod strašnim napadom. Komunistička partija Jugoslavije je smatrala da je to izvanredna prilika da uništi dotadašnju vladavinu i da ona preuzme, sa parolom da je radnom narodu, proleterima, dosta ugnjetavača, buržoazije, eksploatatora, privatne svojine, privatnog vlasništva i tako dalje. Vi ste mladi, verovatno niko nije rođen pre Drugog svetskog rata osim mene. Ja se dobro sećam svega. Monarhistički sistem, pravo nasleđa, stečene svojine, pošteno, je zamenio komunistički monarhizam, koji se ogleda u političkom pravu nasleđa. Da oni imaju političko pravo nasleđa i da oni moraju da vladaju ovom zemljom, ovim narodom. I to se prenosi stalno. Tako da, pored svih fantastičnih ovih analiza, morate da imate u vidu to. Da jedan deo srpskog naroda uopšte nema apsolutno ikakav interes da postoji srpska država. To je istina. A da bi se to dalje produbilo, i upravo ovo što su govorili kolege, i to se radi na sve moguće načine. I to se radi sistematski i odavno. Germani su istrebili Srbe, koji su bili najbrojniji narod u davnini na planeti. Oni su istrebili i srednje zapadne Evrope. I Berlin i Beč su bili srpski gradovi. Nema više belih Srba, baltičkih Srba, polapskih Srba, moravskih Srba. Nešto malo ostalo za Valjevo da napuni lužičkih Srba, koji za svoju zemlju kažu domovina, a Jatrobojka je kao naša. Od svih Srba koji nose to ime, malo, ja mislim, izopačeno, zahvaljujući Vuku Karadžiću, ja ne znam zašto je izbacio slovo E, kada smo se mi zvali do tada Srbi i srpski narod. Zašto je izbacio E? To niko od filologa nije objasnio.
Mi smo Srbi i srpski narod i tako smo poznati po svetu i dugogodišnji i starosedelački narod, ne ovde samo, nego po celoj planeti. Prema istoriji Francuskoj, o istoriji zemalja i naroda sveta. I u toj istoriji piše, pored toga, da su nas razni drugi nazivali različitim imenima, Anti, Andi, Veneti, Vendi i tako dalje. A onda kaže, a kako su preci svih Slovena sami sebe nazivali? Svih Slovena. Srbi. Po celoj Evroaziji. E sada, ostalo je germanskim plemenima koje su porobili i istrebili Srbe u srednjoj i zapadnoj Evropi, ostalo je da srede još nas ovde. Lužičke Srbe drže kao ukras svoje demokratije. Ali što se tiče engleske vladajuće dinastije, njihov osnivač je nemačka, kažu, princeza, rođena u Lužicima iz srpske porodice. Pa nije čudo što ovaj njihov princ je pravoslavac. Mi nismo svesni uopšte, oni su nam ubili vremeno svest ko su Srbi. Imaju metode i to rade planski. Više od 1500 godina istrebljuju Srbe. Vozio sam 110 milja na sat kroz Oklahomu u predveče. Vidim ide policijski automobil u suprotnom smeru, šest traka u jednom, šest traka u drugom smeru, busenje između 20 metara. Ja smanjim na 80 milja, a dozvoljeno je 65. To je maksimalna brzina u celoj Sjedinjeničkim državama. I kažem, smanjio sam, gde će on toliko busenje? Ne. Posle minut dva, meni neko crveni svetlima, ne, gledam, na 5 cm mi se pribio u toj brzini, neće da mi se odlepi od pozadnje. I vidim crveno svetlo. Policija. Ja odmah stanem. Pasoš mu dam. A, vi ste iz Evrope, ja sam služio američku vojsku u Nemačkoj, tamo se ludo vozi i tako dalje. Počeo mi razgovor, više od pola sata. Pitao, tamo negdje posle 20 minuta, pitao on mene, kaže mi, da smem nešto da vas pitam. Pa jedan policajac, Oklahoma, pola osam, sumrak, meni postavlja pitanje. To je bila 78. godina, 1978. godina. Kažem, pitajte, šta će vam odgovoriti, to odgovorim. Šta će da bude sa Jugoslavijom kad Tito umre? On se interesuje. A šta mislite, o čemu su razmišljali predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, engleska kraljica i drugi? A o čemu smo mi razmišljali u to vreme? Ja ću vam reći da je bilo zabranjeno da pomislite da će Josip Broz ikada da umre. Ikada. To je bilo zabranjeno da pomislite. Pa nam je u maju, u aprilu 80. godine održana vojna vežba u bloku 45. Pozvali nas u jednu prostoriju kao vojna vežba i drži nam tamo neko lice vojno u civilu i priča tu priču šta je meni ostalo u sećanju. U jednom trenutku on kaže, i drug Tito je čovek. Pa kao svaki čovek. I on mora da umre. Jer dotle, ne da nisi smeo da kažeš da će on da umre.
nego nisi smeo ni da pomisliš, jer ako pomisliš, možda kažeš u porodici, deca da čuju, kažu u školi, jao zamisli, moj tata i mama kažu da će ti tu da umre, i sutra dete ostaje bez roditelja. To je bilo u to vreme nekada. Šta hoću da vam kažem? Mi nismo imali pojma šta oni nama spremaju. Tek kad su počeli da uvode sankcije, jeli, kada 90. godina, još se nismo mi osvestili. Nismo se ni danas osvestili šta se događa. Ovo što su moji prethodnici rekli, ja sam vam veoma zahvalan. Ja sam potpuni laik, saznajem mnoge stvari izvanredne. Ali, da bi se sve to rešilo, mi moramo da sredimo ono što je najvažnije. Sve ovo što kažete ne može da se postigne dok su oni na vlasti. A ko su to oni sada? Oni koji su prevarili narod, srpski narod, kao iko što nije prevario u njegovoj istoriji. Zaklinjali su se i Nikolić i Vučić da će da zaustave ono protivustavna dela i sve što je radio Boris Tadić i vlast po njim. A šta su uradili? Nastavili su bukvalno u svakom detalju da produbljuju ono što je započeo Boris Tadić. Da rasturaju državu potpuno. Oni rasprodaju priroda dobra u zemlji, odatle pa sve do neba. Pa im to nije dovoljno. Rasprodaju nam decu. Aleksandar Vučić vidite na ovoj prvoj slici je položio zakletvu narodu nad Ustavom, a Srpskoj pravoslavnoj crkvi i Bogu na Miroslavljevom evanđelju. I tu je tekst. I ovde vidite slike i isečke iz njegovih govora i ono što on misli, a što se da zaključiti iz njegovih dela. Ja ću zamoliti posle snimatelje da ovo snime, da bi narod video to. Aleksandar Vučić je položio zakletvu. A šta je zakletva? Nažalost, nekih bivših narodnih poslanika ne postoji obaveznija izjava nego što je čovekova zakletva, jer je to izjava koja se daje pod potpunom moralnom, materijalnom, pravnom, sudskom odgovornošću, a garantuje se ličnom čašću, odnosno ličnim moralom. A kada se ta zakletva da usmeno narodu javno i pismeno potpiše u Narodnoj skupštini, ona ima neuporedivo veću vrednost nego da je overena od tamo nekog notara. A znate šta je zakletva? Zakletva je obaveza da će da ispunjava sve dužnosti koje prihvati u zakletvi. A naši narodni poslanici i predsednik vlade i sudije Ustavnog suda i članovi vlade i predsednik vlade pokušavaju nas da ubede da zakletva samo simbolička izjava, da ne znači ništa. A zašto? Zato što su im tu date definisane, utvrđene obaveze, dužnosti i odgovornost koja odatle izlazi. I Aleksandar Vučić, koji je proglašen protivustavno, a zašto protivustavno? Zato što je izabran po protivustavnom zakonu, po zakonu, po kome?
može samo jedan čovek svojim glasom za da izabere predsednika Republike. Takav zakon mi imamo. Jer u tom zakonu o izboru predsednika Republike i o predsedniku Republike nema odredbe da prvo utvrdi koliki broj birača treba da izađe na glasanje da bi glasanje bilo uopšte pravosnažno. Pošto toga nema, oni su uveli većina od onih koji su glasali. Izađe na glasanje samo jedan čovek, glasa za izabrao je predsednika Republike. To znači potpuna sprdačina sa opredeljenjem ovog naroda da ovo bude demokratska zemlja, potpuno odbacivanje prvog člana Ustava. Svejedno, on je proglašen za predsednika Republike. Dao je, položio je tu zakletvu, dvostruku zakletvu. Zašto dvostruku? Zato što je i kao potpredsednik vlade i kao predsednik vlade nemilice kršio Ustav. Pa da se ne bi posumnjalo u to. Dvostruku zakletvu. Par minuta posle toga šta je uradio? Proglasio dijalog o Kosovu i Metohiji. Proglasio dijalog o teritoriji Republike Srbije. O granici Republike Srbije. U preambuli stoji, a preambula izražava istorijske vrednosti ovog naroda. Stoji jasno da je Kosovo i Metohija nerazdvojiv deo Republike Srbije. I pored toga, druga odredba u preambuli kaže: svi državni organi i državni rukovodioci su obavezni da štite interese Republike Srbije na Kosovu i Metohiji. Otvaranje dijaloga o teritoriji Republike Srbije, on otvara raspravu o našoj teritoriji, naše države, a po članu 8 teritorija Republike Srbije je celovita. I po drugom stavu tog člana, granica naše države je nepovrediva, a on otvara diskusiju o granici i o teritoriji o granici. Znači, prekršio već 4 ustavne odredbe. U članu 59 stoji da država jemči pravo nasleđa. Kosovo i Metohija je istorijsko nasledna zemlja srpskog, odnosno serbskog naroda. I tu je prekršio Ustav. U članu 182 kaže da Republika Srbija ima dve autonomne pokrajine, Vojvodinu i Kosovo i Metohiju. I to je prekršio. Nekoliko minuta pošto je položio zakletvu. Prekršio Ustav, pogazio zakletvu, a zakletva mu je bila poslednji uslov da stekne legitimitet da može da stupi na dužnost predsednika Republike. I on je taj legitimitet izgubio. Od tog trenutka Aleksandar Vučić ne da je diktator, to je blago, on je uzurpator. To znači čovek koji bespravno vrši vlast. Spisak koji smo podneli Narodnoj skupštini na 32 strane taksativno iznosi njegova protivustavna krivična dela. Ali ja ću vas podsjetiti samo na nekoliko poslednjih. Rukovodio je da se protivustavno suspenduje Narodna skupština prošle godine. Protivustavno. Da ne objašnjam sad detalje, nemamo vremena. Ali je to bilo protivustavno. Zašto su to uradili? Mogli su da urade na drugi način. On je imao apsolutnu moć u skupštini, ali nisu to uradili. Njima je smetala ta skupština, iako je potpuno bila podređena njemu. Zašto su to uradili? Uradili su da bi objavili vanredno stanje.
i da bi to vanredno stanje koristili da nam uvode policijske časove. A da u toku tih policijskih časova nama dovode i upumpavaju, naseljavaju Srbiju migrantima. Iz države i zemalja koje Srbija nikad nije napala. Srpski narod nije nikog napao. Nikada u istoriji srpski napad nije, narod nije napao. Ni Germane, ni zapadnoevropske zemlje i narode, ni Sjedinjene Američke Države. O čemu se tu radi? Radi se o ovome što su moje kolege ovde fantastično izdaje. Radi se o njihovom nezajavljivom otimanju gde god stignu. Ako crnac na dubini od 4000 metara, proveo sam godinu dana u Južnoj Africi, pronađe dijamant, obavezan je da ga da engleskim vlastima. A on radi za 1 dolar ceo dan. Mi smo se podsmevali. Mislili smo da su afrički narodi necivilizovani u odnosu na nas. Ne. Mi postajemo jedan od najnecivilizovanijih naroda zato što nas ne interesuje šta se događa sa ovom zemljom, šta se događa sa narodom u celini i ono što je najgore, šta se događa našoj deci. Da bi se sve to sprečilo, pred domom Narodne skupštine, negde u septembru smo se skupili, razgovarali smo i onda smo se dogovorili da iskoristimo ustavno pravo, član 2, da su građani ove zemlje izvor suverenosti države koja se ostvaruje prvo referendumom, drugo narodnom inicijativom, a treće tek preko svojih predstavnika. Dobro uočite, preko svojih predstavnika, predstavnika to znači preko čoveka. Mi smo se dogovorili da iskoristimo nešto što do sada niko nije koristio. Da organizujemo narodnu inicijativu. Organizovali smo, proveli smo je po ustavu i zakonu od 8. do 11. novembra. 26. novembra smo podeli dokument Narodnoj skupštini. Doneli smo odluku da se Aleksandar Vučić razrešava funkcije dužnosti i položaj predsednika Republike i podeli smo zahtev kao prva tačka da Narodna skupština sprovede ustavni postupak po članu 116 njegovog razrešenja. Po članu 118 njegovog razrešenja. 118, ne 116. Dali smo joj rok 90 dana, ustavni rok, da to izvrši, nije ništa uradila. Pošto ništa nisu uradili, oni su prekršili narodni poslanici svoju zakletvu i na taj način su pokazali da su učinili krivično delo nesavesnog vršenja dužnosti, zbog čega smo se obratili ministru unutrašnjih poslova, direktoru policije i načelniku generalštaba Vojske Srbije. Tražili smo da svojim autoritetom, mirnodopski, po ustavu, objasne narodnim poslanicima da pristupi izvršenju svoje zakletve i da sprovedu ustavni postupak njegovog razrešenja. Ništa od toga. Njima smo dali 15 dana, nisu uradili. Posle toga smo se obratili rukovodstvima, organizatorima protestnih skupova, da pored svojih posebnih zahteva moraju svi, treba da imaju svi zajedničke zahteve na svakom skupu. Mi su to uradili. Šta je nama ostalo, drage kolege? Nama je ostao naš narod, kakav takav. Da bi sve ovo se ostvarilo o čemu ste vi govorili, mi moramo da nekako osvestimo naš narod. I to što pre, nema odugovlačenja. Mnogo se razvlačilo. Aleksandar Vučić, ako ostane na položaju
predsjednika Republike, on posle nove godine raspisuje sve izbore. Rezultati svih izbora će biti onako kako on bude odredio. Da li to on određuje ili neko iznad njega, to je drugo pitanje. Ali za nas je kako on bude odredio. Dokaz je to kako su sprovedeni svi prethodni izbori. Prema tome, tu nema čekanja. I inicijativni odbor Narodne inicijative odlučio da nastavi svoju akciju u smislu Narodne inicijative i mi sada organizujemo skupove, skupove na kojima će narod da sprovodi svoje ustavno pravo, član 2 Ustava, svoju suverenost i zato te skupove zovemo suverenističkim skupovima. U toku 7 suverenističkih skupova mi tražimo da narod prihvati naš predlog. Prvo, da se Aleksandar Vučić razreši dužnosti, funkcije i položaja predsjednika Republike. Zatim, da se svi narodni poslanici i Narodna skupština razrešavaju svoj položaj, funkcije i dužnosti. Da se izvrše odmah u toku tih suverenističkih skupova, da se izvrši izbor novih narodnih poslanika tako što će se izbor vršiti na suverenističkim narodnim skupovima po opštinama i po mestima i gradovima. Razvili smo potpunu dinamiku, da vas ne zadržavam s time, možete da dobijete sva dokumenta, ako vas interesuju, imate ovde na stolu, uzmite sve. Možete da uzmete odatle, tu piše gde možete da se obratite. Zatim, na tim suverenističkim skupovima se predlaže da se donese odluka o razrešenju vlade i predsjednika vlade, s tim da dok nova vlada ne preuzme na dužnost, ova vlada može da vrši samo administrativno-tehničke poslove, ne može da sklapa nikakve ugovore sa strancima, ne može da donosi nikakve nove odredbe, uredbe i tako dalje. Predlaganje za narodne poslanike, predlaganje za predsjednika vlade se vrši na suverenističkim skupovima. I glasanje se vrši na suverenističkim skupovima i onda onih 250 kandidata koji dobiju najviše glasova naroda postaju narodni poslanici. A onaj koji dobije najviše glasova za predsjednika vlade postaje predsjednik vlade. Celu akciju vodi inicijativni odbor Narodne inicijative kao koordinator. Članovi inicijativnog odbora su roditelji. 6 majki i 3 oca. Nijedan nije član i jedne političke stranke. To morate da shvatite. Niti pokazuje i kod nas ikakvu ambiciju da zauzme bilo kakav državni položaj. Ali muka, nevolja i lična i porodična, a pre svega opšta i narodna, nas je združila, mi se nismo ni poznavali. Gospođa Krunislava Marjanović je također jedan član evo ovde i može to da potvrdi, nismo se uopšte poznavali. Mi smo se združili i radimo zajedno. I ovo, zapamtite, ovo je posljednji krik i vapaj koji se upućuje ovom narodu. U toku tih 7 suverenističkih skupova mi ovu vlast razrešavamo, biramo novu Narodnu skupštinu, ali mi biramo Narodnu skupštinu koja će zameniti 75-godišnje partijske Narodne skupštine u ovoj zemlji.
Nama je dosta partijske Narodne skupštine i preko nam je glave partijske države. Mi hoćemo narodnu državu, jer narodna država znači demokratska država. Jer demos na grčkom je narod. Oni su se razularili. Oni ne znaju dokle će da idu. Do kojih sve nenormalnosti oni donose zakone. Oni donose zakone nemilice protiv Ustava. Za njih Ustav više ništa ne znači. Oni, pazite, oni hoće da menjaju Ustav. Aleksandar Vučić je tada u svojoj predsjedničkoj besedi rekao da treba da se promeni Ustav. Kada su doneli protivustavnu rezoluciju Narodne skupštine 13. januara 2013. godine, u pola jedan ujutro, Skupština je bila okružena najtežim i najborbenijim policijskim vozilima. Zato što je ova grupa građana Nikad granica prijavila protest. Oni se od desetine građana uplašili. Da bi sproveli tu rezoluciju kojom su svu legitimnu vlast predali rukovodstvu UČK. Ta rezolucija je bila osnova za potpisivanje Briselskog sporazuma. Od Skupštine se tražilo, 468 građana je potpisalo zahtev da povuče tu rezoluciju. Od Ustavnog suda se tražilo da ispita ustavnost te rezolucije. Ništa. Znači, mi nemamo ni Narodnu skupštinu po Ustavu, ni predsjednika Republike, ni Ustavni sud, ni vladu. I zato se ovde traži u ovom predlogu inicijativnog odbora da se svi oni u toku ovih prvih četiri suverenističkih narodnih skupova razreše, da se izaberu novi narodni poslanici, ali ne po sadašnjim zakonima. Ti zakoni su potpuno protivustavni. U članu 43 se određuje da mi glasamo za šta? Mi glasamo za papir. Mi ne znamo za koga glasamo i koga biramo za narodne poslanike. Tamo su neke imena. Ko stoji za tih imena? A po Ustavu mi treba biramo naše predstavnike, mi treba biramo ljude, a ne papir. A na tamo su imena ljudi koji će biti bezgranični poslušnici nosioci izborne liste. A ko je nosilac izborne liste? Pa Aleksandar Vučić. Ostale izborne liste su potpuno nevažne. Prema članu 6, niko ne može da vrši državnu ili javnu funkciju koju u sukobu sa njegovim drugim funkcijama, poslovnim interesima ili ličnim interesima. Uopšte. I pazite, tu kaže državnu ili javnu funkciju. Znači, Ustav razlikuje državnu od javne funkcije. Razlikuje. Nije poistovetio. A oni su doneli zakon o javnim funkcijama u kome su poistovetili da je državna funkcija isto što i javna funkcija. I taj zakon je protivustavan zbog toga. A u članu 115 Ustava izričito stoji: predsjednik Republike ne može da vrši ni jednu drugu javnu funkciju ili profesionalnu delatnost. A on je nosilac izborne liste za Beograd, izborne liste za izbor narodnih poslanika. Pa to su javne funkcije. Pa koliko on treba protiv ustavnih dela da izvrši da se ovaj narod osvesti? A da li uopšte učinio i jedno delo koje je u skladu sa Ustavom? Ja ne znam ni jedno. I ovaj narod to podnosi. A stvorio je jedan sistem totalnog ucenjivanja ljudi. I narod se plaši, plaši i plaši. I ja se obraćam svima.
vama prisutnima, svima vama koji slušate i gledate, sugrađanke, sugrađani, državljanke, državljani, osvestite se, mi smo u velikom zakašnjenju. Crvena linija je davno otišla iznad nas. Mi idemo u ponor. Ovo je pokušaj i shvatite, ako i ovo propadne, sve ovo za što se vi zalažete ne može da se ostvari kad oni i dalje ostanu na vlasti. Mi nestajemo i kao narod, jer nam, vidite šta radi, pretvaraju nam decu od zabavišta sa novom edukacijom, jer je njima sramotno da kažu srpsku reč obrazovanje. Oni edukuju, oni ne obrazuju. Jer ako treba da obrazuju, obrazovat ću u srpskom duhu. A oni edukuju u evropskom duhu. A ko je to evropski duh? Je to francuski, engleski, belgijski, koji, nemački? Tamo ima raznih duhovnosti i misaonosti i filozofije i tako dalje. Ali je važno da ne bude srpski, da ne bude serbski. Zato vas molim, ovde imate na stolu dokumenta, pročitajte ih, prenosite drugima, vremena nema. U toku je prijavljivanje za osnivanje organizacijnih odbora suverenističkih skupova po opštinama. To je ključno. Ako se obrazuju organizacijni odbori po opštinama, onda se ceo postupak dalje odvija po dinamici koju smo uradili i to treba da se završi, mi smo mislili do 27. juna, ali nije bilo odgovora iz naroda. I sad smo rešili da ne dajemo datume, nego samo da damo dinamiku kako da se to odvija. Ja mogu da vam ovde potapšem u ime svih nas divnu damu u svakom pogledu, gospođu Gordanu Kangurgu Mikulić, koja je prva se prijavila da bude osnivač organizacionog odbora, a danas mi je dala prijavu, ali dve prijave, od porodice Mikulić-Kangrga i njenu i njenog supruga, da organizuju da stvore, obrazuju organizacijni odbor suverenističkog naroda skupa opštine Grocka. Dobijam ovih dana sa raznih krajeva, Sombor, Inđija, ne mogu da zapamtim sve iz kojih krajeva, Niš. Ljudi se interesuju i traže uputstva kako da pristupe organizovanju, obrazovanju organizacijonih odbora. Kada se obrazuju organizacijoni odbori, onda dalje ide sve. Ako lično nećete da budete član organizacijonog odbora u vaše opštine, prenesite drugima. Ili ćemo da krenemo, ili ćemo da budemo sramota. Najveća sramota kome? Svoje deci. Ako hoćete da nas se deca gade i dalje se pravite nemi, mutavi i tražite izgovore da to ne može da se ostvari. To ne može da se ostvari ako nećemo. Ali ako hoćemo, ostvarit će se. I to će da se ostvari na zaprepašćenje celog sveta. Daćemo lekciju celom svetu šta znači demokratija. Prema tome, dobro neka razmislite, svi, i vi koji ste u sali, i vi koji slušate, hoćete da propustite ovo i da nastave ovi da vladaju nama ili nećete? Femkanja nema. Dosta je bilo. Hvala vam na pažnju. Hvala profesore, znači izvanredna izlaganja, zaista, što kaže, niko nije ni očekivao da će na ovom nivou da bude naš prvi panel. Dozvolit ću, eto,
da postavim i neka pitanja. Eto, vi budite kratki da možda još neko uspe. Evo, doktorka Anđelković-Lukić, recite mi vam, molim vas, da li ekološke teme mogu da kulminiraju u toj meri da za, recimo izazovu ozbiljne nemire i drugu vrstu kriza još? Mogu, kako da ne mogu. Eto, već se narod oko Jadra i oko Loznice udružio i naravno protestuje protiv dolaska Rio Tinta. Rio Tinto je jedna velika korporacija koja svađa narode. Tu može svašta da bude, ali narod se ujedinio i ne dozvoljava. Onda ne samo tu, nego ima još na 40 mesta je ova država dala dozvole da se kopa po Srbiji. Tu se ljudi dižu, ujedinjuju se, protive se tom kopanju. Pa šta će da bude od Srbije? Postaće jedna velika rupa ako tako svi nastave da kopaju. Tako da ja mislim da će suprotstavljanje naroda tom pogubnom pohodu rudarenja po Srbiju moći da izazove nemire, i to velike, jer će biti u sukobu sa nekim državnim idejama, jel da, i njihovim težnjama u odnosu na i njihovim interesima u odnosu na interes naroda koji je mnogo pravedniji i pravičniji od njihovog. U tom smislu, da, mislim da bi moglo da se desi. Da, pa tako i deluje, da. Doktor Mitroviću, da li smatrate da zapravo u ekonomskom pogledu se mi isto tako nalazimo pred vratima velike krize i kakva zapravo perspektiva u ekonomskom smislu je najbliža? Da li mi možemo smatrati da je tu blizu i bankrot ili neka velika inflacija ili će nas možda pogoditi neki događaj van države? U ekonomskom smislu? A u ekonomskom, kao i u svakom drugom smislu, može se slobodno reći da smo jedno okupirane nacije i države. Jedna država koja, pored zvaničnog budžeta, slobodno mogu da kažem, ima jedan paralelni budžet koji potiče iz sredstava, odnosa i sredstava koje se formiraju na osnovu kriminalnih aktivnosti, pre svega vladajuće garniture. Da je celo društvo maltene silom naterano u korupciju, gde jedni čine, a drugi ćute sa znanjem i nečinjenjem prijavljivanja onoga što vide i onoga što osjećaju. Neverovatno je da u Republici Srbiji jednostavno se proda neki 180 miliona litara piva na crnom. Neverovatno je da se proda 200 miliona kutija cigareta na crnom. Da 50 miliona litara žestokog pića se proda na crnom. Da se proda na crno 8000 tona kafe. Da se proda 500.000 tona pšenice. Da se ne naplati PDV na 4 milijarde evra uvezene robe. Da se ukrade struje u vrednosti od 1,4 milijarde evra. Da prihvatamo činjenicu da imamo 700.000 nezaposlenih, ali da imamo i 750.000 zaposlenih koji su na minimalcu. Kao i činjenicu da je metodologijom, kada bi namjeri da pokaže rezultate tog velikog ekonomskog tigra, pod znacima navoda, jednostavno zaposlenost i definicija zaposlenosti glasila: zaposlen je svako ko u toku nedelje dana radi najmanje jedan sat i za to što radi primi nešto u novcu ili naturi. Tako smo mi došli u jedan matriks iz koga jednostavno možemo vrlo lako da izađemo ako sve ovo o čemu sam govorio danas sa ekonomskog stanovišta, uz potpunu moralnu odgovornost, ali i sankcije, jer nema praštanja više nikom, odradimo svako svoj deo posla. Mi smo zemlja koja je Bogom dana. Imamo izuzetne ljude, ali su ti ljudi nekako skacovani, sklonjeni i jednostavno njihovi resursi se ne koriste na taj način. Ova nacija danas očigledno se deli na podanike, na grupu ljudi koji eto nešto pokušavaju da izmene i na najveći deo populacije koji očigledno ništa ne interesuje. Ali to sad zalazi u jedan sociopatološki ili psihološki aspekt analize svega ovoga što se nama dešava poslednje vreme,
jer pacijent ko je u poslednjem stadijumu karcinoma i koji je pred smrt ne nalazi rešenje u lakiranju nokta, nego su potrebni radikalni rezovi i najmoguće precizne analize stanja u kome se nalazi da bi se na osnovu najboljih indikatora dale najbolje preporuke i lekovi za njegovo stanje. U kombinaciji lekova koji insistirate na lečenju jedne bolesti, ćete svakako morati da ugrozite želudac ili neke druge stvari. Ali jednostavno, morate da lečite postepeno jedan po deo, drugi deo tijela. I moram da priznam da je naša politička scena danas kao jedna posebna, svojevrsna septička jama. A da bi se ona ispraznila, neko mora da skoči u tu jamu i izvuče čak. Sa ekonomskog stanovišta nastavili se sve ovo o čemu ja govorim danas, kao i moj kolega Petrović. Sve ovo što mi danas prećutimo, progledamo kroz prste, platit će generacije koje dolaze. Platit će ova deca koja u ovom momentu ne znaju apsolutno ništa, a još je pogubnije to što u perspektivi sistem preuzima odgovornost za njih, da ih ne nauči ništa od onoga što bi trebali da znaju o sopstvenom narodu, sopstvenoj kulturi, sopstvenim korenima i otvori oči za perspektivu i godine koje dolaze, a koje će svakako biti suma. Hvala. Doktore Petroviću, recite nam, s obzirom da ste vi posvetili pažnju Kosovo i Metohiji, da li vi smatrate da događaj i okolnosti koje ste spomenuli da mogu isto tako vrlo brzo da ugroze sveukupnu stabilnost u državi, da će ona ući možda u neku nekontrolisano, potpuno nekontrolisano stanje, znači ima znakova da se grupišu ozbiljne oružane snage u pojedinim državama regiona, da čak i na Kosovu i Metohiji, kako ste vi taj teren opisivali, da ima nekih novih grupacija i albanskih koje zauzimaju određene kvote. Šta to zapravo znači? Pa, ne verujem, vidite, to već što se dešava, vi pitate ovako, mi smo, ovo što imamo stanje, pogrešan ekonomski model, socijalni model, politički model, blokirani mediji, kulturni identitet i sve. Znači, vi imate ozbiljne elemente gripa ili ne znam čega, i sad pitate da li postoji šansa da upadnete u šahat. Postoji šansa, ali i bez toga smo u problemu. Dakle, prosto međunarodni faktor igra kamenih faca. Znači, super je da mi se lepo zaboravljamo, mislim, znači oni imaju elemente. Što bi oni zveskali oružje? Zašto bi Albanci zveskali oružjem kad oni dobijaju sve samo im odgovara? Dakle, vi imate u ovoj, recimo imali ste titulu Jugoslaviju, koja je tako napravljena, iskreirana, da su Srbi čak i u onim elementima bratstva jedinstva, čak i posle genocida u Drugom svjetskom ratu, kada su Srbi izneli Drugi svjetski rat, a ovi drugi na Hrvati se prošecu. I oni su dobili granice Hrvatske, Srbi nemaju autonomiju, u Bosni i Hercegovini se iseljavaju Srbi, jačaju Muslimani, nešto malo se iseljavaju Hrvati, u Hrvatskoj se iseljavaju Srbi, a ovi, na Kosovo i Metohiji se iseljavaju Srbi. U Vojvodini od deva Srba se prave autonomaši. U Crnoj Gori se od Srba, pa da li vi razumete, to je isti mehanizam. I što će biti rata? Dakle, nema potrebe za ratom. Da nije bilo Miloševića i ono, oni bi došli do toga za neki rok. I on je čovjek u kratkom roku podigao narod za 3-4 godine, ili ti koji su ga podigli. I zaljuljalo se sve. Međutim, došlo je do rušenja istočnog bloka i onda, inače, da li razumete, znači mi imamo stanje, ajde da sad ne uvođemo neke analize, neko se neće složiti, ali realno je tada došlo do promene određene i, znači, u ovim okolnostima nema razloga. Mene su pitali, ja sam bio nekoliko puta na televiziji, čak sam bio u Drugom dnevniku i vidio sam
koliko ima sati, što oni pričaju, sve, ja sam u 40 sekundi objasnio, a pogledajte što sam pričao na drugodnevniku, ukrajinsku situaciju, sve ko, a zašto bi bilo rat? Jer Kijev nema nikakav motiv da bude rat. Oni su sproveli sad zabranu ruskog jezika nad milionima građana i njihovu asimilaciju. U dve najjače ruske stranke u zemlji, od kojih je jedna najjača uopšte, su skoro zabranili. Što oni sad ratuju? Mislim, i njihove, zašto da ratuju? Dakle, imate dva tipa u kafani, ovaj ga psuje iz kova, niko neće se tuče, nemaju motive da se tuče. Znači, Rusija je na jedan način to, tako kažem, i pustila. I onda oni kažu, za nas je uspeh što nisu napali. A što da napadnu male ove teritorije kad oni na jugoistoku sprovode? Znači, oni će prvo da svare na jugoistoku ove ogromne oblasti, od Odese nadalje, tamo deca uče, imaju policijski čas, menjaju svest, i onda kada oni utabaju to, pa kada ubace Ukrajinu u NATO, e onda će onda da bi, nemaju uošte, ne, pa njima bi se raspao front da krenu, njima bi sobstveni, razumete, prema tome, naravno da u medijima postoji prilike, zato postoje stručnici, evo, ja sam to rekao, možda pogledate kolega Milošević, mislim, Zoran koji je nagoveštavao rat, da kažem, kolega Zoran Milošević, meni drag kolega, on je 2006. došao u moj institut, iz tadašnjeg malog instituta za političke studije, bio 6 meseci, nije uspeo da se snađe iz Ovka Beograda u Crvene zvezde i vratio se nazad. A ja sam otišao, bio sam ovde najjači i tamo sam bio najjači, mislim, najjača knjiga svega i kad on i ja damo predviđenja, vidi se ko je upravo. Ja se ipak time bavim i nisam ekstremista. Ja bih volao da Rusija bude možda do Varšave, ali kao profesionalac gledam. Znači, neće doći do sukoba, jer mi ovo što je postavljeno, ono samo po celi curi. Mi svaki dan curimo. Ajmo da vidimo bilan za godinu dana. Koliko je ljudi više umrlo nego što se rodilo, koliko je otišlo u inostranstvo, u najboljim godinama, koliko su nam ubacili Roma, koliko su nam ubacili migranata. Šta je prodato od preostalog bankarskog sistema, šta je prodato od industrije? Čekaj, što da bude rat? Što da bude rat? Nema, ko, a ko, ako su Srbi inertni? Evo, ako ste vidjeli sedi, ja sam gledao, stotine mladih ljudi idu u kafiće ovde. Naravno, mlad čovek ima neke svoje ambicije, malo drugo vidi stvari, ali oni su uspeli da apsolutno apolitizuju široke mase stanovništva. Vidite, gospodin Vujić je naveo stvari koje su hipotetički moguće, ali teško ostvariti. Vidite, vi ste pronašli neke stvari, de jure, postoji de jure i de facto. De jure da vi možda budete najbolji bankar na svetu, ali zakasnite 5 minuta na poslu i zaista po statutu vi možda dobijete i kaznu i otkaz. Ali nećete dobiti, prvo što kontrolišete upravni odbor, drugo što ste uspešan bankar, treće što imate vezu u gradskoj upravi, četvrti hiljade razloga. Znači, to kaže Dučić, malo je ljudi koji znaju šta hoće i šta mogu, najmanje šta hoće šta mogu. Znači, vi ste naveli dovoljno stvari gde bi on mogao da bude sankcionisan, ali to je nerealno. Izvinite, mislim, prosto vam kažem, mislim, kao što je, ja bih volio tako bude, nerealno je, zato što nema te snage u zemlji koja će reći, gospodine Vučiću, vi ste tu, nema te snage, nema tog medija koji će da prenese, nema tih ljudi koji će to da prihvate, rade i tako dalje, a zato smo mi ovde ipak govorili šta nije u redu u društvu i šta bi trebalo pomeniti, a nismo išli sad, Dalić je njegova stranka, koja je najjača ovde, on je, među ostalog član predsjedništva Dveri, koja je vrlo ozbiljna. Dakle, mi sad nismo otišli, ja sam predsjednik jednog pokreta, gde sedi 5-6 profesora univerziteta u predsjedništvu, ali ja nisam išao toliko daleko, da mi sada lobiramo i da kažemo, ako ne glasate, ne znam, on za Dveri ili ja, za RAS Akademiju ili za pokrete srpske, znači, to je već malo i marketing, propaganda i to može da odbije ljude. Mi smo već i za ljude koji su različite aplikacije, ja vama želim uspeha, ali nije to jedina opcija i na sreću, jer da je jedina, ja bih voleo da ona uspe, međutim, videli ste, realno, tako je, stvar je kako motivisati ljude, a on je veliki mag u tome, znači, to čitavi timovi rade, tamo, kako se to, znači, važno je da se pojavi određena grupa na političkoj sceni, koja bi na jedan smiren, odmeren način ukazala na ove propuste u ekonomiji, socijalnim pitanjima, državnim pitanjima, znači imamo idealne mogućnosti da se povezujemo sa Crnom Gorom i Republikom Srpskom, na kulturnoj osnovi, na ekonomskoj osnovi.
I to je sad nije već jedna nadogradnja državne politike. U saobraćenom sistemu, evo ja idem svaki put u Banja Luku, idem autoputem Beograd-Zagreb. Koliko para ostaje? Republika Srpska jadna napravila autoput od Gradiške do Banja Luke i od Banja Luke do Doboja. Samo treba da se poveže još ovo. A Srbija pravi put ka Draču i ovaj umesto i ka Sarajevo. To, izvinite da izrazim, da kažem ono, lud zbunjeno. Pa kada to prolazi ovi ljudi, razumite, pa mi imamo interes da se povežemo sa Crnom Gorom i imamo interes da se povežemo sa Kosovskom Mitrovicom, malo to put. A oni prave sasvim druge, Drač, Niš, razumite, to je nadrealno i pozajmljuju sredstva, da, i onda glupe ljude sa tim medijima, a vi morate da shvatite Makijavelija, sistem vladanja, znači on, u završnim scenama, pošto niste živeli ovde, 78.9. ide Josip Broz, jedan čičica, skoro 90 godina i ulja se, od starosti i drži lovačku pušku. I najde medved i počinje dnevnik i on puca i ubija medveda. A iza medveda helikopteri manevri vojske. Da li razumete? Znači, on je jednostavno marioneta, ali je figura. I Vučić je figura okupacijalnog aparata. E, a sad, mi treba da probudite ljudi, da s njima komunicirate. I već dobar deo ljudi ima ovako i sve to tako. Tu sad već dolaze i kvalitet ljudi, dolaze zajednice. U Crnoj Gori, te svako može da bude Crnogorac, ponosan i da dobije nešto za to, oni su izabrali to. I to je, ljudima treba čestitati. U Republici Srpskoj isto se drže. Ovde je već, znači ono kad dođe neko da trenira Crvenu zvezdu i Čukarički, kaže, nije ovo, da me neko pogrešno ne shvati, ali ovaj narod ovde, to je već jedna viša faza koju treba da podignete, treba trenere da ih podigne, kaže, ovako je u Banja Luci podići, ovako je ovaj u Nikšiću, izgleda ovde malo teže, jer to ima svoje razloge, sad da ne ulazimo zašto. Dakle, je već tako, onda je veliki majstori, razumete, dođe ono trener, šta da im kaže, kako da podigne. Znači, mi prosto da ukažemo ljudima, ljudi, ne treba da se tučimo, nemojte se plašiti rata, neće doći ovo. Mi imamo mogućnost da glasamo i u tom smislu je potrebno da se skupe u tim okolnostima. Ko postoji? Dveri, Radulović, Radulović je potrebno. Znači, vi se skupljate neke mrvice. Kad je Draža Mihajlović podigao ustanak, on je uzimao i municiju, Kalabićev otac je bio major u Nedićevoj vojsci, nosio kamione s municijom, pa su ga ubili iz gestapova, na vrlo surov način. Ali, dakle, oni su se pomagali. Dakle, da vidimo, aha, jedan deo sarađuje sa režimom, jedan tu, ali moraju da budu hajduci, znači neko ko će da povuče, kao što su bili Karađorđe i Stanoje Glavaš. A u datim okolnostima, gde sad mi, šta mi imamo, znači to je sve sila, treba da imate odbore, resurse, ljude na terenu i tako dalje. Postoje Dveri, postoje Dosta je bilo, postoji Mlađa Đorđević, postoje neke ostaci general Delić Šarović, postoje ovaj moj pokret, postoji nekoliko institucija. Narodna inicijativa. Postoji narodna inicijativa i to se uvek kaže koliko džebane, koliko tu ima ljudi, intelektualaca, koliko ljudi imate, izvinite, to je surova borba, ulazimo u borbu i strani faktor. Neko će otići i objasniti da se neće slušati sve ako mi imamo ovde. Onda ću mi reći, pa slušaj, ove Srbi su došli na taj nivo nezadovoljstva, bolje mi da pustimo Vučića iz vodu pa da se formira neka vlast s kojom ćemo moći da se dogovorimo makar u minimumu, ne znam, francuskih, engleskih, nemačkih interesa, nego da ovde bude sukob i mi za sva vremena kao kod Homeinima budemo ono i tako dalje. Dakle, to je sve umeće, mi ulazimo u pragmatsku politiku. A pragmatska politika je, kad uđe pukovnik Đošić ovde, koji je penzionisani vazduhoplovni pukovnik i okupacija, i on kaže koliko imamo maka 20, imamo dva topa i mitraljez. Znači ti već ulaziš u pragmatske stvari. A on se veoma dobro razume u pragmatiku koji kaže mi nemamo problem samo sa Vučićem, mi imamo problem i sa jednom infrastrukturom koja ga pomaže, međutim mi smo većina, ne loše organizovana, ne povezana većina i ako bismo se povezali za početak, vrlo konkretno, ne možemo da imamo utopije, znači ne možemo da napravimo skup i da kažemo u 17 sati počinje skup, u 19 sati Aleksandar Vučić podnosi ostavku, a dođe 200 ljudi, znači to je nerealno. Nerealno, mislim, prosto mislim, nema potrebe. Treba da neko, znači, ko se razume,
koja ima dodire da kapira stvar. I onda u tom slučaju ili napravimo tim ekonomista i onda imamo i on deluje, soft power, znači daje saopštenja, kritikuje vladu, to se negde oglasi, ali mora na terenu da postoje pokreti. Bez ovih pokreta mi sad nešto da pokreti, to ne moći. Ne može nikada 20 pojedinaca da se meri sa 5 specijalaca. To je prosto tako. Znači, pokret je organizovan, on deluje, ima infrastrukturu i to treba spojiti. Znate, kad je bio opsednut Carigrad, car Konstantin je pitao koliko ima vojnika, oni su rekli 7 do 9 hiljada, on kaže, nemoj nikog da kaže, tu je 200-300 hiljada Turaka. Oni su ubili sve 40-50 hiljada građana. Ali ne može onaj građanin nosi neko oružje da se meri sa vitezom, koji se celo život profesionalizuje u to. Tako da je nama potrebno sve i na svoje, nama su potrebni i političari. Bez političara da ćemo mi, jako teško. Jako teško, znači postoje ljudi, postoje organizacije, onda se skupi. Tako je bio i 5. oktobar. I političar, tako je i Demokratski front sa litijama preuzeo vlast. Ne bi Popovi sami bez narod, Demokratskog fronta, Demokratske stranke ovoga, svi ti koji su se skupili, udružili, sinergije i to. To je potrebno ovde. Na, ne može samo jer, ne može samo sveštenici, ne mogu samo intelektualci. Treba nam i omladina, treba nam i sve. Prema tome, prvi faktor, da shvatimo, da se mi nalazimo na pustom ostrvu, treba da napravimo plovilo da pređemo Pacifik. To je užasno teško. To prevazilazi sve što smo radili u životu. Znači, tu ne možemo da uradimo sami. I sad dolazi smisao solidarnost, veza, smisao za saradnju, smisao za pridobijanje ljudi, smisao da tvoj ego podrediš celini. I to je, tu se mi saplićemo, jer oni su povezani preko službi, preko fondacija, preko svega, a mi smo grupa entuzijasta i uvijek postoji neka služba koja će ubaciti nam. Znači, mi moramo da radimo i javno, ali moramo da se skupimo. Bez, moje mišljenje, kao profesionalca, znači, te plašenje ratu, to je nerealno, strani faktor nadgleda te sitne igrače na terenu i to je ako bude kao ono od 14. mart 2004. to je dozirano na 2-3 dana, opet sa nekom svrhu, da se malo se poteraju i tako dalje. Dakle, mi moramo jednostavno da se skupimo, da to bude što javnije, da imamo svoju javnost, ali bez političara koji imaju infrastrukturu, nemojte da imate utopiju, ja ću da proš, šta će ti da proš, ko si ti, šta ja, mislim, razumete, znači, bez saradnje, znači, dve, oni su na našoj platformi, znači, neće Đilas ovo da mi, znači, neće, mi smo pričali, znači, ko je može? Dveri, Radulović, Mlađa Đorđević i general Dep. To su četiri i ovo je moj pokret. I, eventualno, i narodnice. I naravno, vidite, naravno, moramo da se skupimo i onda se razgovara o rečima pragmatike. Koliko vi imate ljudi u Kraljevu? Razumete, konkretno na terenu, vi ste i to je klas, vi onda u telo da radite ovi ljudi, koliko imamo mladinaca, ko će da, bez toga ne možete da uradite ništa, ko će da piše grafite, ko će, šaljete ljude na teren, dakle, moraju da se zna svako na svom mestu, samo u tom slučaju to može da preraste, zato je potrebno mnogo stvari, to je potrebno i novca, i logistike određenih struktura, i za to je potrebno što više da se širi. I sa tim što završiti, oni naravno imaju pojas, što je naravno znak, da se bavimo ovim ceo život, i naravno, oni imaju jedan pojas saradnika službe državne bezbednosti među intelektualcima, koji se pomiču napred, jer pazite, recimo, ja se bavim Francuskom i Rusijom, a sam sam svoj čovjek. On hoće da ima sa DB-om i režimom svog čoveka, koga će da postavi tamo sa Rusijom, i ako ovaj kaže, nema nikakvog dogovora, ništa, on će tu da bude i da špionira, jel? Razumete? Tako da oni pomiču svoje ljude i oni nas ometaju. Oni nas ometaju, oni će doći da nas ometaju oko bilo kakvog kreativnog. Zato naš cilj mora da bude jasan, ne sme da bude utopistički. Znači, ne možeš da očekuješ utopiju, mora da bude nešto realno. Mi smo većina u Srbiji. Hajmo da uspostavimo kontakt sa ljudima i da kažemo, ljudi, nemamo odgovor, ali ako se organizujemo, komuniciramo, napravit ćemo seriju protesta i neku inicijativu koja će biti u vama svima u prilogu. I to tako ide.
Pa dobro, jasno je da treba da se objedinjavamo, da treba i pokreti da se objedinjavaju. U tom smislu, pitala je profesor Gurića, imajući u vidu da dokumenti koje je profesor slao kroz godine i obaveštavao institucije imaju znači izuzetnu vrednost i u sistemu, znači u sistemu odgovornosti, ako se uzme u obzir recimo da li je odgovorna Narodna skupština, da li je odgovoran predsjednik vlade ili predsjednik republike, gde se nalazi Ustavni sud koji je potpuno profesore prenabregao sve svoje uloge, sve svoje zadatke, sve svoje obaveze prema znači, državi, institucijama, da je dozvolio da vama, profesoru, doktoru, ne odgovara na zahteve, na dokumente, nego da dozvolit ću sebi da kažem po meni i pored predsjednika Republike, oni snose izuzetnu odgovornost. I imalo bi smisla upravo njih prozivati na odgovornost. Informisani su, obavešteni su, nisu reagovali, nisu odreagovali ni na kakav zahtev. Kako vi tumačite to? Ja prvo moram da kažem da ovde je veliki nesporazum, gospodine doktore. Počinam. Prvo, ja nisam živio u Americi 78 godina. Ja sam išao na jednu naučnu konferenciju i na tom putu me taj policajac izostavio. Po odobrenju fakulteta sam išao na naučnu konferenciju. Drugo, o pragmatizmu mi pričam preko 30 godina. Pragmatizam nas je doveo u ovu situaciju. Ova situacija je dokaz veličanstvenosti pragmatizma. Treće, sve ostalo što ste rekli je velika podrška narodne inicijative, hvala. A evo, tu je jedan mali nesporazum. Ja nisam mogao detaljno ovde, nisam teo da zamara. Mi pozivamo, ne samo građane pojedinačno, mi pozivamo sve političke strane. Vama se omogućava kroz narodnu inicijativu da imate kandidate za 250 mandata svakoj političkoj stranci. Izađite na izbore koje organizuje narodna inicijativa. Dajte svoje kandidate za narodne poslanike na 250 mesta. Dajte svog kandidata za predsednika vlade. A dozvolite da narod izabere. A da prekinete da vodite partijsku politiku i partijsku državu. Zaboravite na to. Preko glave je to ovom narodu. Niste partiji iznad države, iznad naroda. Nego treba služiti narodu. Prema tome, imate mogućnost. Hoćete vi da organizujete da stvorite organizacijni odbor u vašoj opštini. I se vaša stranka, vi lično. Ali članovi organizacijnog odbora ne smiju kod svog imena da napišu da su kandidovani od stranke. Oni su članovi organizacijnog odbora kao građani ove zemlje. I ne sme da se pojavi ime stranke. Znate gde se pojavi ime stranke? Stranka može da kandiduje svog kandidata za narodnog poslanika i kaže to je kandidat vaše stranke, Dveri, Dosta je bilo, Komunističke partije Srbije i tako dalje. Tu će vaše imena da se pojave. Pojavit će se... Ne. Ako funkcioniše vaše, ja ću biti srećan. Ne. Ja sam samo kao pragmatičar... Gospodine, kolega, to nije moje. To nije moje, to je naše. Želim svakog uspeha. Ja sam samo dao neko moje viđenje na povodu da to uspe. Ne, ja vam kažem. I podržavam to. Podržavaju, mnogi podržavaju, ali neće niko da se angažuje. Ako neće sam da se angažuje, da obrazuje organizacioni odbor u svojoj opštini, da bar propagira i da nađe ljude koji će da obrazuju. Tri čoveka iz svake opštine da se dogovore da
obrazuju organizacioni odbor. Zar u ovoj zemlji, u svakoj opštini nema tri čoveka? Nemojte da mi pričate. Nemojte meni da govorite, ja ne učestvujem. Pa nemojte da pričate o svom, o svom pragmatizmu. Pragmatizam, govorim... pragmatizam nas je... govorili ste o pragmatizmu. Dovoljno nas je u ovu situaciju. Drugo, vi morate svi da shvatite značaj vremena. Tok vremena. A sa tokom vremena se menja situacija. Slažem se. Slažete se. Slažem. Vidite koliko nam se pogoršala situacija. Ne, slažemo se, da. I slažemo. Sa svime se slažemo. Samo pređite sa reči na dela. Apsolutno. Sa reči na dela i učinimo sve svaki što može. Tačno. Da ovo uspe. Tačno. A kada ne uspe, mene obesite ovdje. Ako mislite da sam ja vas prevario. Ako mislite da sam vas prevario. Ja vam ne garantujem nikome ništa. Ne, sve su. Ali vi, ovo nije moje, ovo je poziv narodu da bude narodno delo. Dozvolimo i novinarima da postavljaju. A ovo šta ste mi pitali još? Za Ustavni sud. Pa mi nemamo Ustavni sud, to je jednostavno. I mi imamo grupu ljudi koja se zove Ustavni sud, ali koja ne vrši svoje obaveze. Činjenica da su oni prekršili svoju zakletvu, oni su izgubili legitimitet da budu sudije Ustavnog suda. To je grupa ljudi koja, pa pazite, predsjednik Republike kaže njima, nemojte da proučavate, da raspravljate, da odgovarate na inicijativu da Ustavni sud ispita ustavnost Briselskog sporazuma. Briselskog sporazuma. A predsjednik Republike govori u Ustavnom sudu. Stanite malo. Pravo ste. Nemojte. Nemojte. I Ustavni sud ne rešava. Pravo ste, podržavam. A vreme, on protiče. Mi smo isto mišljenici. Pa isto mišljenici. Samo sam teo da razjasnim. Imate sve političke stranke. Mi ćemo da se obratimo javno, inicijativni odbor. Gospođo Marjanović, već smo o tome razgovarali na inicijativu. Obratit ćemo se da razjasnimo to, da se daje prilika svim političkim strankama. Saglasan. Da izađu, da kandiduju za narodne poslanike, za predsjednika Republike. Ali ko će da odluči? Neće Aleksandar Vučić da odluči, nego će da odluči narod. Izvolite, dobro što mi. Hoćete, Vinđi da sam. Ajde, ja ću prevedi. Pitanje za Predraga Mitrovića. Danas ste govorili o autobusu koji ide u ponor u Srbiji. Svedoci smo i političke i društvene krize i svedoci smo i mnogih dešavanja u Srbiji, i protesta, i situacije u kojoj se vlast nalazi, i evo, imali smo recimo situaciju juče, hapšenje predsjednika opštine Palilula. Pa kako bi mi recimo to prokomentarisali, protumačili, kako vidite evo recimo tu situaciju? Pa to što govorite o hapšenju jednog malog čoveka, na visokoj poziciji u jednom javnom sistemu govori da je samo potrebno malčice skrenuti pažnju sa mnogo većih problema nego što je samo hapšenje. Da je celokupna politička garnitura i svi oni koji su se ogrešili o zakon, kao što i profesor Gulić kaže, od prvog pohapšena, to bi bilo vest. I imalo bi smisla. Ljudsko je pravo u suštini da mi imamo slobodu izbora i ljudsko je pravo da svaki zakon koji se donese ispuni samo dva osnovna elementa, to je da je logičan i da je primenjiv. Ali ono najvažnije, taj zakon se donosi i važi za svako. U ovoj zemlji se očigledno naručuju zakoni
jer mnogo je pragmatičnije uložiti i platiti malo novca narodnim poslanicima ili odbornicima u skupštinama gradova i opština, potkupiti ih i onda sve kriminalne afere i sve ostalo što se dešava dobija rešenje jer su svi oni radili u skladu sa zakonom. I mi tu neverovatnu dimenziju nepoštovanja samih zakonskih normi imamo već duže vreme prisutno u Srbiji. Da ne govorimo o najznačajnijim aktima. Mi smo jedina zemlja u svetu koja danas pod zakonskim aktima precizno reguliše zakonske norme. Tako da, u smislu svega onoga što se dešava, mislim da smo mnogo toga rekli danas, a da jednostavno treba da se pronađe modalitet kako i na koji način prvo probuditi sve građane Srbije da se bave politikom, a ne da se politika bavi njima. Jer je još u doba Grka onaj koji je apolitičan, jednostavno nazivan idiot. I nije strašno sada čak i nekoga iritirati ili uvrediti takvim pojmom, pre svega iz razloga što smatram da je krajnje vreme da se svi trgnu i da krenu u nameri da ako ne zbog sebe, zbog generacija koje dolaze, nešto promene. Danas ste govorili o izborima, znači bilo je reči ovde na profesorskom saboru o izborima. Izbori nas očekuju u toku 2022. godine, beogradski predsednički. Vrlo verovatno postoji mogućnost da će doći do parlamentarnih izbora. Da li treba izaći na izbore? Svakako treba izlaziti na izbore, ali pre nego što dođe do izbora neophodno je regulisati pravila igre i dati bar podjednu priliku i šansu da svako iznese svoje viđenje i mogućnost u skladu sa demokratskim principima ideja za koje se zalažu. Vidite, mi smo se gotovo oko svega gdje to večera slušali. I pogubno je da jednostavno ne možemo da nađemo najmanji zajednički imenitelj objedinjavanja oko platforme i ciljeva za koje ćemo da se borimo svi zajedno. Ono što je takođe jako bitno, Srpska napredna stranka je sa svojim glasačima i sa svojim sistemom uspela da nađe najmanji zajednički imenitelj. I dobro osmišljena psihološka analiza, čak možda i vrsni stručnjak iz inostranstva potpomognuta, upravo je kroz ekonomske principe sugerisala gospodinu Vučiću da objedini i kupi svoje biračko telo, pre svega u segmentu najsiromašnijeg i najneobrazovanijeg dela populacije. U državi koja ima 33% stanovništva koje je sa osnovnim ili bez osnovnog obrazovanja i ima još 48% stanovništva koje ima završeno srednje obrazovanje. U strukturi stanovništva gde se na 20% teritorije Republike Srbije gde živi 60% stanovništva ostvaruje 80% društvenog bruto proizvoda. U igri gde jednostavno imate da je Beograd kao najrazvijeniji deo zemlje na 40% od proseka razvijenosti zemalja Evropske unije, cela Srbija na 35%, a jug Srbije na 20% od proseka razvijenosti zemalja Evropske unije, najlakše je manipulisati upravo načinom na koji to gospodin Vučić radi, kupovinom jednostavno svog nekog interesa davanja 30 eura ljudima kojima to nešto očito znači. I dobro je on definisao i uspeo da realizuje svoju zamisao kreiranja najmanje zajedničkog imenitelja
u opciji vladanja. Odmah. Hvala. Samo jedno kratko pitanje, jer smo ovo mi pretrali se vremenom, ja ne znam ko ćemo da gleda, ali dobro, trudimo se. Ja bih se vrlo zahvalio svima vama, jer ste stvarno izuzetni i prosto je teško se odlučiti ko je bio bolji i mislim da bar ovaj izlagač koji poznajem, svi ste nekako ovaj, neki stepenik više nego, nego ranije. I da se zahvalimo organizatorima, znači odlična ideja, bilo bi stvarno dobro da se ovo produži, da se nastavi. I sad ja moram da postavim pitanje gospodinu dr. Mitroviću. Dr. Petrović je rekao da mi se slažete u 90%, tako ekonomisti koji se sastoje, tu ste negde. Kažete mi se, čime se ne slažete sa, sa dr. Petrovićem, obzirom da ste vi dali, ali sad, da li ste bili realisti ili ste bili ovaj, malo ovaj, sumorni i depresivni, a sa druge strane, dr. Petrović nekako nastupio onako dosta optimistično sa ponuđenim rešenjem. Nekako mi se čini da mi vole da čujem... Pa on je čekao pitanje novinara. To su sad pitanje novinara idu njemu. Da se malo šalim na kraju prilike, tako. Vidite, najporaznije je u nameri da dam zaključak i da kažem imam rešenje. Rekao bi imao, imam rešenje. Ne. Za ovu zemlju i za ovaj narod potrebno je gotovo 7 miliona rešenja. 7 miliona rešenja koje se uklapa u jednu viziju kako u stvari mi želimo da Republika Srbija izgleda za 5, za 10, za 15, za 50 godina. Od strateških dokumenata Republika Srbija nema krovnu strategiju razvoja. U ovo vreme na snazi je 571 dokument koji u svom nazivu nosi naziv strategije iz različitih oblasti. A verujte da u 90% slučajeva politike i ciljevi nisu kompatibilni i komplementarni. To možete da vidite na način kako funkcioniše vlada. Vlada bi trebala da funkcioniše kao institucija koja objedinjava rad resornih ministarstava, gde premijer rukovodi ekonomskom politikom, koja se sastoji iz podpolitika ekonomske politike, to je monetarno kreditna, fiskalna politika razvoja, industrijska politika, poljoprivredna i tako dalje, odnosno kako sagledavate ministarstva. Svako ministarstvo izgleda da ima svoju strategiju i da je najžalosnije definisano po partijskom plenu na izbori. I tu je najveća šteta učinjena mogućnosti da jedan sistem funkcioniše. I stalno naglašavam, sistem je skup međusobno povezanih elemenata koji čine funkcionalnu celinu. Uspeh skupa ne zavisi samo od sebe, nego zavisi od snage i interakcije između elemenata skupa. Možete tu definiciju da preslikate na privredu, na, na fudbal, na, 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 na koju god oblast hoćete. Jer ako u timu ne funkcioniš, ako dva igrača ne funkcionišu međusobno, ili ako je lanac pokidan, tu nema uspeha za tim. A da ne govorim o iskidanom lancu gde gotovo svako od 250 lobista u Skupštini Republike Srbije i oni koji ja nazivam kompradorima, odnosno koji rade za strane interese, jednostavno pronalazi minimum sobstvenih interesa obeleženih i ovekovečenih u određenom procentu ili određenoj sumi novca da izglasa bilo koji zakon ili bilo koju nameru vlasti, odnosno jednog čoveka u ovoj zemlji realizuje. To je i dokaz svega ovoga što smo imali poslednjih dana od zakona o rodnoj ravnopravnosti i svim ostalim zakonima koji su usvojeni u Skupštini Republike Srbije i činjenici da ni jedna institucija ne funkcioniše u ovoj zemlji jer imamo samo jedno vođu, jednog vožda samoproglašenog, nezakonito, neustavno definisanog po poziciji, ali nekoga koji je sistemom ucena i dobro psihološkom analizom onih ljudi s koje
o kojima je okružen, jednostavno uspeo da radi ovo što radi danas svima nama u Republici Srbije. Samo jedno kratko pitanje za dr. Polukić. Obzirom da je ekologija, odnosno... Zemim, obzirom da tihne, pošto sad 3,5 sata od koliko smo počeli. Ovo, sad budite, mislim da želim sa... Prijetno. Samo jedno kratko pitanje, obzirom da je ekologija, svesni smo toga zapravo da je ovo sad postala igra na životu smrti. Tako je. Prosto rečeno i nemamo mi super priče o ekonomiji i sve ostalo, to se generalno može relativno lako rešiti na drugi način. Ali čak i da se, ne znam, da ode da živimo u planine pa ćemo opet živjeti. Ovo što nam se radi je baš atak na život. Ovo sad više nije malo zagađenje i tako dalje. Moje pitanje je, obzirom da se ovde atakuje na život, da li je moguće to rešiti bez radikalne metode? Da li se mi možemo tim takozvanim protestima, koji su sad manje više vidi se, svi skoro fingirani i vođeni sa strane, da li mi možemo da uradimo nešto na ekologiji ili moramo biti malo radikalniji? Po svemu sudeći kako se stvari odvijaju, bit će malo radikalnije. Zato što ljudi koji ne žele da im dođe tako jedan veliki rudarski kompleks u okolini Loznice, su spremni na sve, zaista. Oni su čak rekli da će životima da brane svoje njive, svoje kuće i da neće dozvoliti da im jedan takav uništavač života dođe na prag. Jer oni, ako dođu, oni će da zauzmu 1235 hektara, što sada pričaju u početku, a 22 sela okolna će biti ugrožena. Oko 2000 hektara će oni da zauzmu još pride. Pravi će ogromne deponije jalovine. Kada oni odu, ja uvek ja stavljam kao primer vojnu bazu na Kosovu i Metohiji, ona Bonstil nesrećan koji je na srpskoj zemlji izgrađen, ima 300 hektara i oni su zaravnali brdo. A ovi kada odu, oni neće biti na 300 hektara, bit će na 2135 i 2000 hektara i otkupljivaće zemlju i požoširivaće se, oni će tu praviti svoje male, kako da kažem, državice u kojima će da rade šta hoće i da zagađuju. Tako da je to veliki problem i ja verujem da ja sam sigurna u stvari u odlučnost ljudi koji brane tu svoju zemlju i svoje domaćinstvo da će vrlo, vrlo radikalno da se suprotstave svemu tome. A onda šta će da se desi? Pošto je to državi u interesu, tako kažu, a ovima drugima to nije u interesu seljacima i tim žiteljima, onda može vrlo lako da pukne neka iskra i da dođe do sukoba, ko zna kakvih. Tako da su to vrlo ozbiljne stvari. Ja mislim da bi država zaista morala vrlo, vrlo dobro da razmisli šta joj je u interesu. Jer tu je ugroženo 19.000 stanovnika. Nije samo 19 ljudi, nego 19.000 ljudi je ugroženo dolaskom Rio Tinta.